dobro veče. Evo prvog pitanja za večeras i prvog pitanja u prvoj emisiji u 2021. Dakle, šta ste sve pojeli i šta ste sve progutali sa novogodišnje trpeze punog pensiona koji vam je ponuđen iz vrha vlasti? Da prepričamo ukratko. Dakle, predsjednik Srbije nam je ponudio da doručkujemo i večeramo ovih novogodišnjih dana priču o tome kako je saznao nekoliko dana pred Novu godinu da je već godinu i po dana prisluškivan. Jedan časni policajac ili neki časni policajci su mu doneli diskove. On neće da nam ih pokaže jer kaže da neće da ruši državu. Nema nikakvu dilemu da se radi o pokušaju državnog udara i nasilnog preuzimanja vlasti i ni njegovi saradnici koji su nastupali proteklih nedelju dana u svim mogućim programima nacionalne frekvencije i na svim mogućim stranicama tabloida nemaju nikakvu dilemu da u to ne može biti umešan niko drugi nego policija. Ukoliko niste hteli da pojedete sve ovo, ukoliko ste odgurnuli taj tanjir i rekli ovo sam jeo već 100 puta, ništa od ovoga, imate li bojazan da bi moglo se ispostaviti, ali ne, ovog puta je stvarno bilo tako. A Vladimir Piljanski, advokat, kaže da kad je pratio ovu aferu, da je osetio strašno poniženje i da veruje da je isto tako poniženje osetio svaki advokat i svaki sudija i svaki tužilac. General u penziji, Muamer Stojanović, govori još od 2017. godine da iza svih ovih medijskih natpisa od pokušaja državnih udara stoji niko drugi nego Aleksandar Vučić. Miroslav Aleksić, potpredsednik Narodne stranke, jedan od prvih ljudi koji je otvorio Jovanjicu, kaže da nema ništa iza ove cele priče, osim pokušaja da se ne pojavi na sudu optužnica za Jovanjicu 2. Hajmo da probamo ovo sve da spletemo večeras u Utisku nedelje. Dobro veče. Muamer Stojanović, general u penziji, pa sad da nabrojam, bivši direktor VBA, bivši predsednik Skupštinskog odbora za kontrolu službe bezbednosti, bivši član Srpske radikalne stranke, bivši član Srpske napredne stranke. Radikalno ne. Niste bili radikali? Ne, nikad. O, izvinite. Izvinite. U naprednjacima, da? Da. Od 2016. više, ne? Dobro večer i hvala vam što ste ovde. Dobro večer. Miroslav Aleksić, potpredsednik Narodne stranke. Dobro večer, Miroslav. Dobro večer. I dakle, tako će vas najavljivati svuda prvi čovek koji je povezao Andreja Vučića sa Jovanjicom. Hvala vam što ste ovde. Imaćemo o čemu da razgovaramo. Vladimir Piljanski, advokat i predsjednik Advokatske komore Vojvodine. Hvala vam, Vladimire, što ste večeras ovde. Povod je to što se ovo sve tumači kao jedan veliki napad na i pritisak na tužilaštvo, a i ova ključna reč koju sam rekla u najavi, osjećaj strašnog poniženja cele struke. Ali evo da pitam prvo vas. Dakle, ovo se ne zna niko. Evo, vidim da i novinari i ljudi koji sve to prate pokušavaju da prebroje koji je ovo već državni udar i koja je po redu ova afera koja nam se servira i servira i servira i koju treba da progutamo. Jedna od tih je bila i 2017. i kad su vas tada pitali šta je ovo i ko stoji iza ovih natpisa, vi ste rekli iza svega toga stoji Aleksandar Vučić. Da li verujete da i ovog puta iza cele ove priče stoji Aleksandar Vučić? Pored toliko državnih udara, kao što vidite, nijedan stvarni državni udar se nije desio. Verovatno će biti i posle ovoga neki državni udar. Kako mislite posle ovoga? Posle ove emisije ili posle? Ne, inače, u našoj stvarnosti će opet biti neki državni udar. Pa da, rekao bih da nije tužno, bilo bi suviše smešno. Mi smo imali, ako se sećate, da je i bivši predsednik, prethodni predsednik Republike, Tomislav Nikolić, izašao u javnost i izneo
podatke, da on ima utisak da ga neko od, iz sektora, institucije iz sektora bezbednosti prisluškuje. Sad imamo situaciju da aktualni predsednik Republike izlazi sa takvim podacima. A koliko ja znam, nije zabeleženo u drugim društvima, u drugim državama takav slučaj, pa čak i onim koji su na niskom nivou demokratskog razvoja, da se aktualni predsednik, koji je pri tome predsednik Saveta za nacionalnu bezbednost, koji rukovodi svim institucijama u sektoru bezbednosti, kome te institucije iz sektora bezbednosti dnevno, sedmično i mesečno informišu, da se obraća narodu i kaže da ima utisak da godinu i pol dana neko prisluškuje njegov telefon. Sama ta činjenica ukazuje da nešto nije u redu u našem sektoru bezbednosti ili da institucije nisu pod civilnom i demokratskom kontrolom ili da se neko iz tih institucija otrgao pa nasumice primenjuje mere i prisluškuje koga želi i tako dalje. Bilo kako bilo, to je ogromna šteta po ugled našeg društva i naše zemlje. Jer pazite, nije to običan građanin izašao u javnost i rekao da ima utisak da ga neko prisluškuje, nego predsednik Republike. I kad imate činjenicu da je to predsednik izneo, onda ulazimo u dramatizaciju svega toga kroz izjavu predsednika da on raspolaže podacima, da od momenta kako on kaže, kako podignu telefon, pa ceo snimak razgovora, ali da on zbog ugleda države neće da da sadržaj tog razgovora. Pa pazite, molim vas, vi ste prvo izašli kao predsednik, uznemirili javnost, građane koji, šta mogu da običan građan očekuje ako predsednika Republike neko, za koga predsednik ne zna, prisluškuje, kako se u bezbednostnom smislu osjeća svaki građanin Republike Srbije? Ali, evo da vas pitam nekonkretnije. Je li predsednik izmišlja, kao što je izmišljao, i da li je i Tomislav Nikolić izmišljao, ili oni to izmišljaju, ili to služi za zabavu miliona, ili je njih stvarno prisluškivo, ili stvarno neko doneo predsedniku nekih 5 diskova na kome on čuje kad mu je zvonio telefon i kad mu nije. Je li to bilo ili nije bilo? Ako mene pitate, teško ja mogu sa sigurnošću tvrditi. Šta je vaš utisak? Da li je bilo ili nije bilo? Ovo se zove utisak nedelje. Šta je vaš utisak? Sa vašim iskustvom, a imate iskustva na tri nivoa, i u saradnji, i sa Aleksandrom Vučićem, i sa službama, i tako dalje. Je li to bilo ili nije bilo? Ne mogu vam odgovoriti na to pitanje da li je bilo ili nije bilo. O utisku, vašem utisku. Utisak da je bilo. Prisluškivali su ga. Zašto taj utisak? Pa zato što odavno govorim i često sam o tome pisao o stanju u našim institucijama u sektoru bezbednosti gde nije sve stavljeno pod kontrolom i gde mi nismo reformisali institucije u sektoru bezbednosti i da naše institucije u sektoru bezbednosti nisu pod demokratskom i civilnom kontrolom. I kad imate takvu situaciju, onda su ovakvi slučajevi mogući. Znači, neko bi je prisluškivao po vašem utisku? Samo po utisku, ali ne mogu sigurno što... Ne, vrlo sam precizna. Gospodin Biljanski, da li ono što mi slušamo, evo sad, čuli ste, general kaže i bivši direktor VBA, da je po njegovom utisku moguće da ga je neko stvarno prisluškivao? Moguće je. Ali da li jeste ili nije, to ne znam. Ali pitanje za vas je, ono što mi slušamo nedelju dana unazad, to je i ovo što nam predsednik kaže, da, ja sam to dobio, časni policajac mi je to doneo, ja neću da vam to pokažem, da ne bih urušavao državu. Dakle, šta tu nije logično? Dakle, da li je država već urušena time što je moguće da predsednika prisluškuju godinu i po dana i da li je to nezakonito? Dakle, da li je moguće prisluškivati predsednika po zakonu? Informacije kojima raspolažemo su informacije koje je izneo sam predsednik, sam Vučić. Zatim, ono što je izjavljivao Đukanović, ja sam ga slušao na Pinku, možda i na nekim drugim televizijama ili u nekim drugim novinama. I ono što je govorio Vulin, dakle, to su tri izjave visokih državnih funkcionera koje možemo iskombinovati pa onda otprilike zaključiti šta se tu događalo. Iz moje analize svega toga,
zaključio sam da se verovatno radi o tome da je određeno lice stavljeno, to se kaže kolokvijalno, na mere. Drugim rečima, da je sud doneo naredbu kojom je dozvolio tajni nadzor komunikacije za određeno lice, a da je onda to lice bilo u kontaktu i sa Vučićem. To je informacija otprilike koju sam ja, slažući nekim kockice od svih tih izjava, uspeo da zaključim da se to dogodilo. Da li sam upravljen, ne znam, ali ukoliko je to tako, onda se radi o zakonitom prisluškivanju zbog toga što sudija za prethodni postupak, odnosno sud, može da donese naredbu o tajnom nadzoru komunikacije i onda je to legalno prisluškivanje na osnovu zahteva koji podnosi javni tužilac za određena krivična dela. Opet radi se o raznim krivičnim delima, od organizovanog kriminala do posebnih vrsta teških krivičnih dela, davanja mita, primanja mita, stavljanje u promet i proizvodnja opojnih droga, dakle razno razne druge stvari, krivična dela protiv službene dužnosti i tako dalje. U tom slučaju je moguće legalno prisluškivati svakog građanina, pa i predsednika države. I da li u tom slučaju, ukoliko je stavljena mere, neko, zato što spada pod bilo šta ovo što ste nabrojali, da li u tom slučaju bio dužan Nebojša Stefanović da obavesti predsjednika da je prisluškivan? Ne. I da je u kontaktu sa ljudima koji su na merama? Ne, osim po prijateljskoj liniji. Dakle, ako postoji neki odnos njihovog poverenja i drugarstva, onda je možda trebalo da ga obavesti. Međutim, postavlja se pitanje da li bi time napravio krivično delo odavanja službene tajne. Dakle, o čemu se ovde sad radi? Ako pođemo od pretpostavke da je to urađeno ovako kako sam rekao, a sam Đukanović nam je rekao da otprilike neka paralelna služba koja postoji unutar službe, ja bih rekao da se radi o javnoj bezbednosti, po svemu sudeći, nađe nekog tamo tužioca koji pristane sa njima da sarađuje, pa podnese zahtev protiv nekog člana SNS koji navodno ima veze sa drogom. Pa onda taj član SNS zapravo nema veze sa drogom, ali stupi u kontakt sa Vučićem, pa tako prisluškuju samog predsednika. To je informacija koju sam ja pročitao, odnosno čuo od samog Đukanovića. U tom slučaju, zapravo, ako pođemo od pretpostavke da tužilaštvo radi po zakonu i da policija radi po zakonu i da je sud uradio po zakonu i doneo naredbu o tajnom nadzoru komunikacije, onda se radi o zakonitom prisluškivanju. Ono što postoji kao dodatni razlog, odnosno ono što mora da se ispuni nakon svega toga, to je da tužilaštvo ima rok u kome mora da pokrene postupak i da koristi te dokaze koje je dobilo prisluškivanjem. Dakle, službe koje prisluškuju bilo kog građanina, pa i predsednika države ako se nađe u komunikaciji s nekim licem koje je na merama, kada se to prisluškivanje završi, može se odrediti na 3 meseca, pa još dodatna 3, a ako je u pitanju tužilaštvo posebne nadležnosti, onda još dodatna 3, dakle 3, pa 6, pa 9, dakle 9 meseci najduže može da traje prisluškivanje. U tom slučaju, kada se sve to završi, sudija za prethodni postupak dobija materijale, dobija izveštaje i službe je dužno da vodi čak i dnevne izveštaje. Postoji zakonski slučaj po kome je moguće da policajac donese to predsedniku, a ne tužilaštvu? Ne. Da li je taj časni policajac prekršio zakon? Ne, tužilaštvo je to moralo da dobije preko suda. Ako dozvolite, izvinjam se. Znači, gospodin Beljanski je lepo objasnio. Znači, prisluškivanje se u skladu sa zakonom može obavljati po odluci nadležnog suda koji donosi odluku. Sad je pitanje, u konkretnom slučaju koji nas, o kome raspravljamo, da li je nadležni sud zbog nekih razloga, u šta sumnjam i što se vrlo retko dešava, doneo odluku da se prisluškuje predsednik Republike zbog sumnje u neku inkriminaciju. To je jedna stvar. Ali i da je doneo i to ne bi bilo nezakonito. Druga mogućnost koja u ovom slučaju može da se desi, druga varijanta, da su institucije sektora bezbednosti obrađivali neko lice koje je indicirano po kriminalu, pa su dozvolili da se prema njemu primenjuje posebne mere kojim se zadire u privatnost, odnosno ajde, tajno slušanje, prevedeno. Pa su primjenom te mere došli do podataka da, kontrolišući te mere, da je aktuelni predsednik u kontaktu sa tim licem. I treća varijanta, da bez odluke suda neka institucija koja može da vrši prisluškivanje nezakonito je vršila prisluškivanje predsednika. Ali recimo da je ovaj slučaj u kome je verovatno primenjivano odlukom suda prema nekom licu koje... A to nam je rekao i sam predsednik. Da.
Ali evo mi nemamo tu dileme. Ako verujemo predsjedniku, predsjednik je rekao, ali on je samo rekao da je neko tamo izmislio i lažno osumnjičio nekog da ima veze sa drogom, sa kim je on isključio priča o fudbalu, pa je tog nekog stavio na mere, pa su ga prisluškivali, prisluškujući tog lažno optuženog. Koliko smo razumeli, predsjednik je rekao, sve je išlo po zakonu. Ako lice koje ili u dve vojne službe, ili u jednoj civilnoj službi, koje imamo tri službe, ili posebno odeljenje za posebne istražne metode MUP-a Republike Srbije, na šta je fokusirana pažnja javnosti i na šta čini mi se cilja predsjednik, ako primjenom te metode dođe do saznanja da je predsjednik obavio telefonski razgovor sa inkriminisanim licem prema kome se inače primenjuju mere, obaveza je tog lica koje vodi taj slučaj da sa time upozna predsjednika. To je zakonska regulativa. Da prevedemo. Ukoliko je policija prisluškivala, kao što svi tvrde, da nema sumnje da je to policija, kad kažem svi, govorim da to govori Đukanović, Vulin, predsjednik, dakle, niko nema dilemu da je policija, to znači da Nebojša Stjepanović morao da obavesti predsjednika da je presretnut neki razgovor u kome on priča sa Terzićem, pošto smo to iz novina saznali, jedini Terzić, taj koji ima veze s fudbalom. Da upozori predsjednika, da prestane sa kontaktima sa tim licima koji nije inkriminisana, ili u tome se sastoji kontraobaveštena i bezbednostna zaštita predsjednika, on podleže i kontraobaveštenoj i bezbednostnoj. Lica koje su za to zadužena, ministar Stefanović je trebao da upozna ta lica, a oni da upoznaju predsjednika, da prestane da kontaktira sa tim licima. Ali hajte da ajmo, ovde se Biljanski je advokat i priča o pravosuđu. Večeras je general Stojanović u ulozi profesionalca koji se bavi o službama, ali neću vas ostaviti samo u toj ulozi. Ali evo sad vas da pitam. I ja sad razumem da u okviru ovih profesija, ali da vas pitam. Je li Nebojša Stjepanović meta cijela ove priče? Pa ja prvo moram da kažem da je i ovog puta Aleksandar Vučić uspeo da skrene pažnju sa onoga što je suština. Dakle, mi 15 minuta sada u emisiji analiziramo ko je trebao kome da da saglasnost, da li nije, da li je pričao s kriminalcima pa ga prestrali, ko je trebao da mu da. Dakle, ljudi, pa mi to gledamo 9 godina. Pa zar je ovo prva afera prisluškivanja? Sjetite se oružja u Jajincima, sjetite se Bentleya, sjetite se pokušaj ubistava. To su sve načini na koje ovaj režim želi da skrene pažnju sa onoga što se trenutno dešava u Srbiji. I on je uspeo da je zaista bilo prisluškivanja. Pa valjda bi se pojavio neki nadležni republički tužilac ili neki drugi institut u ovoj državi i rekao, e, bilo je to i to, desilo se ili se nije desilo. Zapravo, ovo je spin kao i svaki drugi. Ovoga puta, zbog onoga što se dešavalo pre nove godine, a dešavalo se u sudnici specijalnog suda prilikom davanja iskaza Predraga Koluvije na navode vezeno za slučaj Jovanjica. Dešavale su se pretnje od strane Predraga Koluvije, novinarki Jeleni Zorić, inspektoru Milenkoviću, tužiocu Drecunu i tako dalje. To je tema u kojoj oni ne znaju više šta da odgovaraju, jer mi imamo situaciju da danas država Srbija i Srpska napredna stranka brane kriminalce, a žele i napadaju policajce koji su uhapsili te kriminalce, u konkretnom slučaju Koluviju, napadaju tužioca koji je podigao optužnicu i koji je pripremio drugu optužnicu i imaju strašno veliku nervozu. Pazite šta se dešavalo u zadnjih godinu i po dana. Sve što su pokušavali da slažu i da skrenu temu, polako dolazi na videlo. Sve ono čemu sam ja govorio u Skupštini kao narodni poslanik u tih nekoliko dana, polako se vremenom potvrdilo. Optužnica, izjave i tako dalje. I vi sad imate jednu jako ozbiljnu situaciju i njima ne odgovara više da se priča o Jovanjici. Oni su se sami upeli u to. Pazite tu konfuziju. Pa imate Srpsku naprednu stranku koja zvanično, njena zvanična politika je da zaštiti Predraga Koluviju. Oni prenose na zvaničnom sajtu saopštenja advokata Vladimira Đukanovića, Zore Dobričanin i ostalog advokatskog tima Predraga Koluvije. Dakle, oni, njihova zvanična politika je da se spašava Koluvije da bi se spasli oni. To je suština ali svega. Ali oni prenose deo iz izjašnjenja Koluvije, kako se to već stručno kaže, to iz njegovog nastupa na sudu, oni objavljuju deo gde Koluvija tvrdi da su policajci koji su ga privodili
da su ga oni terali i da su mu nudili nagodbu i da su mu oni rekli da će sve biti okej, samo da on lepo kaže da je za sve odgovoran Andrej Vučić, i ne samo Andrej Vučić, nego i Zvonko Veselinović, a ne samo ni Zvonko Veselinović, nego i Bata Gašić, koji se isto nalazi na ovom spisku prisluškivanih na merama, koji je šef BIA. Dakle, hajmo da vidimo šta to znači. Ako je sve to tačno što je govorio Predrag Kuluvija, to znači da su policajci već imali nekakva saznanja, zar ne? Pa zašto ga nisu pitali za nekog profesora i akademika, nego baš za Andreja Vučića, ne znam, Batu Gašića i Zvonka Veselinovića? To je jedan. Dva, evo, gospodin Beljanski to zna. Dakle, Predrag Kuluvija kao okrivljeni ima pravo da laže, ako to ide u njegovu korist kao okrivljeni. Dakle, on je rekao da su Amerikanci organizovali hapšenje, da su policajci proizvodili marihuanu, da tamo uopšte nije ni bilo marihuane, nego je bila nekakva konoplja, da je to njemu neko tamo ubacio, da su njega policajci kidnapovali. Dakle, samo još nije rekao da su došli Marsovci, organizovali to sve, on se probudio jednog dana, ne znam uopšte šta se desilo. Dakle, to su neverovatne stvari. Pa ne možemo valjda mi u ovoj državi više da verujemo nekom kriminalcu od državnih organa i državnih institucija. I potpuno bi bilo normalno da predsednik države ustane i kaže, kao što kaže, pa nećemo valjda da pravimo od policajaca heroje. To je izjavio Aleksandar Vučić. A ja ga pitam, a ne, od koga ćemo? Hoćemo da pravimo od kriminalaca heroje. I to nije prvi slučaj. Pogledajte unazad. A zašto je to tako? Pa zato što je državni aparat bio uključen u proizvodnju marihuane, uhapšeni su i pripadnici BIA i pripadnici VOA i pripadnici MUP-a. Njima je neko morao da da nalog šta će tamo da rade. Tamo su bili ljudi koji su vrlo bliski Srpskoj naprednoj stranci, u rukovodstvu stranke i manje je obilazio Aleksandar Vulin, Zoran Babić, Dragomir Petronijević, direktor Agencije za borbu protiv korupcije i mnogi drugi. Sam predsednik ga je vodao po svetu u raznim delegacijama i u Moskvi i u Astani i tako dalje. I završavam. Dakle, ovde se radi o tome da sada javnost ne sme da se uljuljka i bavi temom nekakvog prisluškivanja ili ko zna kakvu aferu više neće smisliti za predsjednika, a da se ne bavi onom što je suština. A suština je da danas oni hoće da ove policajce koji su sproveli istragu, inače i to hoću da kažem, ja niti poznajem policajca Milenkovića, niti policajca Mitića, niti tužioca Drecura, nikad u životu te ljude nisam vidio, nikad sa njima telefonski razgovor obavio nisam. Ali je sada slučaj da oni, ova vlast i režim, žele njih da diskredituju, treći put ih šalju na poligraf, sa ciljem da im uruče otkaze, da ih smene i da rasformiraju to četvrto odeljenje, da vrše pritisak na tužioca Drecuna, svim mogućim raspoloživim sredstvima, kako bi nekako uspeli da zataškuju da se ne dođe do onih koji su zaista učestvovali u proizvodnju. Da kažemo, Miroslav Aleksić je političar, ali evo, vi kad slušate kao pravnik, i kad kao advokat, i kad se vratimo na to da ste celu stvar doživjeli kao poniženje. Ovo što sad slušamo od Aleksića i kad on ovo sve tumači kao taj pokušaj da se napravi strašan pritisak na policajce i na tužioce i na sve one koji su učestvovali u Jovanjici, vam to deluje ubedljivo? Deluje mi ubedljivo, ali smo napravili jedan spoj sada priče koja je s jedne strane bezbednosna priča, sa druge strane političko povezana sa konkretnim krivičnim predmetom koji je u toku, i treća stvar sa ovim prisluškivanjem za koje gospodin Aleksić kaže da je skretanje pažnje sa suštinom. Dakle, ja ne mogu da se bavim ni ovim prvim ni ovim drugim, jer jednostavno za prvo nisam stručan, za drugo ne znam, mislim da je suviše tu nagađanja da bismo mogli da kažemo konkretne stvari, ali mogu da se bavim ovim o čemu smo počeli da razgovaramo, o to je da li je bilo državnog udara, da li je bilo pokušaja državnog udara, da li je to skretanje pažnje sa nečeg drugog i kakve to veze ima sa navodnim prisluškivanjem, da li je prisluškivanje bilo i da li je to prisluškivanje zakonito. Je li bilo državnog udara? Ne, apsolutno nije, i jasno je da ga nije ni moglo biti. Jasno je da je to zapravo određeno zamagljivanje stvarnosti sa nekim drugim ciljem. Ali bojim se da svaka takva afera koja predstavlja priču o nečemu što se nije dogodilo i uvlačenje pravosuđa u tu priču predstavlja poniženje za ljude iz pravosuđa. Mislim da pravosuđe jako puno gubi i ovako je poljuljano poverenje građana u pravosuđe, a kada svaki put ponovo provučemo takvu priču da
postoje tamo neki tužioci, tamo neki sudovi koji rade tamo nešto što ne sme da se radi, a zapravo je to potpuno suprotno onome što zakoni kažu. Dakle, sudovi, tužioci to mogu da rade što su radili ako čitamo dobro između redova. U tom slučaju je to zapravo priča koju čujemo od ljudi iz vrha pravosuđa Srbije u smislu onoga što Đukanović predstavlja, a to je spoj narodnog poslanika, predsjednika odbora za pravosuđe u Narodnoj skupštini, člana Visokog savjeta sudstva, člana Državnog veća tužioca, istovremeno advokata koji primenjuje pravo konkretno i u ovom slučaju. Dakle, ja samo u ovom trenutku kažem, ne radi se o običnom građaninu koji nam ispričao svoje mišljenje. Radi se o visokom državnom funkcioneru koji mora da zna kako pravosuđe funkcioniše i koji mora da zna šta je državni udar ako priča o državnom udaru, mora da zna da državni udar kao takav ne postoji kao krivično delo. Ali državni udar jeste protivustavno, najčešće nasilno promjena vlasti, odnosno smjena onoga koji je na vlasti, mimo izbora, mimo redovne procedure. I postoji čitav niz krivičnih dela, 4 ili 5 krivičnih dela u našem zakoniku, u našem krivičnom zakoniku, koji predstavljaju zapravo vrstu državnog udara. Ja sam siguran da niko ni za jedno od tih krivičnih dela neće biti optužen, niti će biti pokrenut postupak za ta krivična dela. Prema tome, priča je krajnje nelogična i takva da kada je advokati, sudije i tužioci slušaju, moramo da se zapitamo kako je moguće da nam neko ovo iz vrha vlasti servira, prepričava i ubeđuje da je to tako. Ali ako se sad vratimo na ono što sam citirala, o čemu ste vi govorili 2017. Dakle, ako je cijela stvar u tome da ste vi tada rekli kad je prvi put Aleksandar Vučić, kad se otvorila afera Jovanjica i kad je on izjavio da su određeni pripadnici MUP-a, BIA i vojnih struktura izdavali lažne legitimacije Koluviji, vi ste tada na pitanje novinara rekli da je to nastavak tihog rata između Nebojše Stefanovića i Aleksandra Vučića. I da predsjednik ne može da oprosti Nebojši Stefanoviću zato što je u Americi potpisao sporazum kojim je dozvoljeno američkim istražiteljima da se ovde bave na teritoriji Republike Srbije istragom korupcije. E sad, da li je moguće da je ovo nastavak sada tog sve glasnijeg rata, a da smo mi svi zajedno i pravosuđe i građani i kogod hoće, da smo mi u stvari poniženi zarad nekakvih, da smo mi nekakvi taoci unutar stranačke borbe. Apsolutno. Dakle, ok. Ovo je rat Nebojše Stefanovića i Aleksandra Vučića. Evo, pitam vas vrlo konkretno. Da. Po mom dubokom uverenju, da. Pa zar nije to onda užasna sramota za sve nas zajedno? Zašto? Evo sad ću vam reći. Šta se to nas tiče? Ovo nije glavni odbor Srpske napredne stranke. Slučaj, afera Krušik i afera Jovanjica su međusobno povezane. Kako? Pa tako. Što je kroz aferu Krušik poljulja, degradiran tada ministar unutrašnjih poslova. Je li tako? Ili cela priča svodena da je njegov otac sa firmom GIM, čini mi se da se tako zove, po povlašćenim cenama kupovao naoružanje iz Krušika i prodavao na tržištima u svijetu. Dobro. To je suština priče, to je suština Krušika. Ko je, sa kojim ciljem, omogućio da ta firma koja radi otac, po povlašćenim nižim cenama, kupuje naoružanje i vojnu opremu i prodaje na svetskom tržištu. I to je, onda je postavljeno pitanje, kako je moguće, ako za izvoz, u skladu sa zakonom, izvoz i uvoz naoružanja, mora da se odobri, da odobri i ministar unutrašnjih poslova, i direktor BIA, i ministar inostranih poslova, između ostalog, svaki promet naoružanja vojne opreme. Kako je moguće da ministar odobrava izvoz naoružanja vojne opreme, a otac mu visoko pozicioniran u firmi koja kupuje po povlašćenim cenama to oružje? Ono što nije istraženo u našoj javnosti oko afere Krušik jeste, izvinjavam se, kakvu sve ulogu ima firma SDPR u celom tom, a ključna firma koja se bavi uvozom, izvozom, naoružanje i vojne opreme. Složit ćete se sa mnom. I kako je moguće da taj direktor Petković, koji inače brato strica aktualnom direktoru SDPR-a Petkoviću, bude direktor Krušika, a da posle afere Krušik
bude postavljen, Krušik je uništen, kao što znate, potpuno, već pratimo u kakvom je stanju Krušik, da sad bude direktor Zastava oružja. Jel ćete vi reći da je to slučajnost? Znači, uništili smo Krušik, sada ćemo kroz promet naoružanja vojne opreme da isisamo i Zastava oružja, pa ćemo onda verovatno neko sledeći i tako dalje. Ali, obzirom na ta dešavanja oko Krušika, ova i rekonstrukcija formiranja ove nove vlade. Šta hoćete kažete da Jovanjica osveta za Krušik? Tako je. Da se Nebojša Stefanović osvetio za Krušik? Da. To hoćete kažete? Da. Ja hoću da kažem da... Ali je to, izvinite, ali je to, mi prisustvujemo borbi frakcija unutar SNS-a i zapljusnuti smo, i bit ćemo još više zapljusnuti, kako pomeri kako idu stranački izbori marta mesec sledeće godine. I mi sad ovde razlabamo, i od svega ovoga slažem se sa gospodinom Beljanskim, ništa neće biti od ovog pokušaja, kakav državni udar, mislim, to kad kažete državni udar, vama makar pravnicima je smešno, zna se pod kojim okolnostima kako se sprovodi državni udar. Ali je to bombast, ako to napiše Informer ili neko drugi. Tačno, ali šta mi sad sve ovde kažemo, znači, niti je, vi ste jedini rekli da je moguće da je, verujete da je prisluškivan, ali dakle, svi se slažete, nema veze da je državni udar. Ne da je prisluškivan, molim vas, nisam to rekao. Najverovatnije, dugo sam radio taj posao. Najverovatnije je da je predsednik uspostavio telefonski kontakt sa licem za koga je odobrena mera prisluškivanja ili tajnog slušanja i snimanja telefona, ali je čudno reakcija predsednika na taj događaj. Ali evo kad ste već toliko otvoreni, ja vas sad pitam, je li Nebojša Stefanović naručio to prisluškivanje? Ne, ne bih rekao da je Nebojša Stefanović. Uopšte, pa ste... Sud je naručio to prisluškivanje. Znači, ono što je gospodin Beljanski rekao, svaka primjena mera, posebnih mera, kojima se zadire Ustavom za garantovano prava građana, moguća je samo po odluci suda. Znači, inkriminisano lice, BIA ili MUP, neko je, ili organizovani kriminal, lice, tražilo da se provede ta mera, oni su tu meru sproveli, ali je sa tim licem kontaktirao predsednik. I sad me čudi, umjesto da ta lica koja štite predsjednika upoznaju predsjednika da ne kontaktira više s tim licem, predsjednik izlazi u javnost i kaže, mene tajno slušaju. To je tako neodgovorno. Evo, samo da vam dodam i da prenim. Znači, ovo što sad mi zaključujemo, to je da mi svi treba da budemo uvereni da nećemo nikada čuti istinu do kraja. Da ko što je nismo čuli o Krušiku, da je nećemo čuti ni o državnom udaru 1, 2, 3, 85, ni o Jovanjici. Nažalost, neće. Ja verujem da o Jovanjici hoćemo. I siguran sam da hoćemo. Zato što ovolika nervoza Aleksandra Vučića dokazuje to da on ne kontroliše slučaj Jovanjica i sve što se dešava oko toga. I zato je nervozan. Ali mi sada govorimo o Krušiku, govorimo o Jovanjici. Pogledajte šta se dešava u Srbiji. Samo sad stavite, evo, molim vas za rečenicu koja će da zainteresuje sve ljude da nas sačekaju posle reklama, jer moramo da ih pustimo. Samo kažite to što hoćete da otvorimo kao temu. Da, a sad vam dajem da date uvod. Dakle, slučaj Jovanjica je toliko veliki i toliko važan da ova vlast zna da na tom slučaju zaista može da padne vlada, da padne vlast, da se promeni vlast, kako god. To je već trebalo da se desi. Da smo mi i ole uređena zemlja u kojoj funkcionišu institucije, sisteme, vladavina prava, bili bi sankcionisani oni koji su obilazili imanje Jovanjica, koji su sarađivali sa Koluvijom, bili bi nagrađeni policajci, neko bi morao da podnese ostavku. Međutim, Srbija upravlja kriminalni plan. I mi danas imamo sledeću situaciju. Ti policajci i tužilac su zdravo tkivo sistema. Takvih ljudi ima i u sudstvu, ima u tužilaštvu, ima u policiji, mnogo takvih ljudi. Međutim, tumor Srpske napredne stranke, koji neverovatno brzo raste i preti da sve te delove zdravog tkiva na neki način proguta i da stvori situaciju da Srbijom upravlja kartel. A u tom kartelu bi mi svi trebali da budemo u logoru, zatvoreni, da klimamo glavom, slušamo njihova naređenja. E, to je nešto na šta se ne sme ćutati. Građani Srbije to treba da znaju. Dakle, ono što nije pošlo za rukom Zemuncima, evo, ovih dana se gleda ova serija Klan. Evo, ovih dana se... Završavam time. Dakle, ono što njima nije pošlo za rukom da upravljaju Srbijom, čini mi se da sada neki drugi klan upravlja Srbijom. I to je tema o kojoj mi treba da govorimo večeras. Mnogo više
nego što su ti njihovi unutarstranački problemi i sukobi. A inače, Nebojša Stefanović je neko kome stavljaju na dušu to što verovatno nije zaustavio hapšenje u slučaju Jovanjica, Predraga, Koluvije. Idemo na pauzu. I idemo na predloge da vidimo o čemu mi pričamo večeras i šta smo to stvarno jeli i gutali ili odbijali taj tanjir i vikali već sam ovo gledao. Predlog broj 1. Naravno da je to direktan pokušaj državnog udara i sve drugo, ali ja za to ne hajem mnogo. Ne sekiram se mnogo za to. Nisu mogli da ustanove da bilo šta ukradem ili da bilo šta nažal učinim protiv naše zemlje. Ali vam i to govori o tome kako i na koji način se mnogi ujedinjuju u toj nameri da pokušaju da sruše državu i da pokušaju da dovedu na vlast one koji su najgori i one koji su zemlju uništili. Šta vi možete da nam kažete o tome? Šta policija zna o tome i da li se tome stalo na put? Predsjednik Aleksandar Vučić nikad ne govori uzalud. I to što je rekao, nije rekao zato što je to politički korisno, već je to rekao zato što je to istina. I zato što je došao do odgovarajućih saznanja i nadležne službe su informisale svog predsjednika o tome da je postojala praksa njegovog prisluškivanja. To je sve što u ovom trenutku mogu da vam kažem. Nema nikakve dileme da se radi o ljudima iz policije, jer i policija ima mogućnost prisluškivanja. Nažalost, njih niko ne može da kontroliše, zato što je to tako. Malte ne državni udar, možemo reći. To jeste pokušaj specijalnog rata i državnog udara. 100% je tu i su i strane službe, jer kako da vam kažem, setite se, evo rećemo sad u svetlu ove informacije, koja je definitivno tačna i imate potvrdu i samog vrha države. Dakle, setite se također kad sam ja još 2015. godine kod vas ovde u studiju govorio da neki imaju ideju da sprovedu državni udar, pa su me posle toga najteže optuživali, pa sam privođen na saslušanje i u policiju i u BIA i saslušava na poligrafu, upravo zbog izjave da neko ima ideju da pravi državni udar. Sad se sve to pokazuje kao apsolutno tačno. U međuvremenu, prema najnovim saznanjima medija, čitava operacija nije sadržala samo prisluškivanje telefonskih razgovora. Postojao je i video nadzor predsjednika Srbije. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli. Gledate Fokus. Vaš i moj gost, marketinški stručnjak Nebojša Krstić. Gospodine Krstiću, dobroveče i vama i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Više od 10 puta u 8,5 godina vladavine Srpske napredne stranke vlast je u javnost plasirala informacije o ugroženoj bezbednosti predsednika Srbije koje kasnije nikada nisu dokazane. Ja mislim da je glavna stvar koja se pokriva u stvari Jovanjica. I taman vi pomislite šta priča ovaj bivši sudija Božo Prelević, kakva Jovanjica, a onda gledamo predlog broj 2 i da vidimo od početka kako formuliše pitanje novinar i glavni urednik B92, pa onda nadalje da vidimo šta dežurne patrole pričaju predlog broj 2. S tim u vezi, da li je ova iskonstruisana afera Jovanjica bilo deo tog plana da se optuži brat predsednika Republike Srbije? Vi ste videli, između ostalog, on tamo i mene pominje, kaže kako su mu pokazivali moje slike i pitali ga šta je petljao sa mnom. On kaže, video sam ga 2015. godine kada je brao Paradajz ovde u okviru promotivne akcije da tražimo sezonske radnike. Ali je zanimljivo da se neko setio baš tad, odmah tog dana, da donese baš tu fotografiju koja se desa 2015. godine. Dakle, davno je bilo, vrlo zanimljivo. Bio je jedan poziv. I o tome je takođe Koluvija govorio i rekao je to svojim advokatima. Verovatno još se ne usuđuje da to kaže javno u sudu. Njega je, ja sam to proverio i izgleda da je sa velikom izvesnošću mogu da kažem da je to tačno, da je jedan od najviših državnih funkcionera neposredno, zapravo u toku hapšenja. Dobro. Jedan policajac je prišao Predragu Koluviji, dao mu je svoj telefon i rekao neko hoće da vas čuje. Koluvija se javio, sa druge strane žice je prepoznao glas i taj se čovjek predstavio, vrlo visoko pozicionirani državni funkcioner. Da ne govorim sad sve. I u policiji, mu je, da li u policiji? U vreme hapšenja. U vreme hapšenja, dakle, neposredno posle hapšenja. Da li je iz policije taj? Pa ja sad to ne znam. Vrlo visoki državni funkcioner znam, ali ne mogu da kažem. Dakle, taj čovjek mu je rekao takođe da za sve optuži, rekao mu je slobodno reci sve. I slobodno kaži da je iza svega stoji Andrej Vučić. Ja sam vrlo iskreno razgovarao sa Koluvijom, pitao sam ga, izvini, mora da mi kažeš, ako sam ti branila, ne smeš da me lažeš, da nešto obmanjujemo.
I on mi je rekao, kaže, nikad u životu Andreja Vučića video nisam. Znači, ne znam, nikad nisam ga upoznao. I ovo je bezočna laž. Ova priča da je on pozvao nekog iz vrha države, ja moram da kažem, vidim da je objavljeno to, nama toko braniocima nije rekao. Znači, ne znam zašto to objavljeno i zbog čega. Za sad znamo samo jednu stvar. Andrej Vučić nema nikakve veze sa Jovanjicom. A setite se, pošlo se od toga da je to Andrej Vučić. A sad znamo sigurno, ali sigurno, da Andrej Vučić sa Jovanjicom nema baš nikakve veze. Tako da, radit ćemo na tome, zato je tu Ministarstvo unutrašnjih poslova. E, pa i službama može da dosadi. Dakle, kad moramo da smislimo sve ovo, ko je rekao, ko nije rekao, kome ćemo da ubacimo šta će da kaže Informer, a šta će da kaže Đuka, nije ni njima baš sad sve jedno da jedu te butkice i podvarak, kad, evo, ima nade. Čime će službe da se bave narednih dana? Opa, Vladika Grigorije, predlog broj 3. Kada je izabran za mesto predsednika SANU-a, Vladimir Kostić je kazao Srbima neko mora da kaže da Kosovo ni de facto, ni de jure nije više naše. Zašto mislite da ga ni u tom momentu, a ni kasnije, niko nije podržao? Ako sada ne govorimo o crkvi. Predsednika akademije sam imao čast lično da upoznam i zaista ga poštujem i mislim da je vrlo pametan čovjek, ali prosto to nije tačno. Kosovo je i de jure i de facto naše. Zato što de jure je potpuno jasno. Kad ne bi bilo naše, niko od nas onda ne bi tražio saglasnost da ga se odupnemo. Dakle, niko ne bi tražio da to bude neki međunarodno priznati dokument po kome mi priznajemo da više nije naše. Ali eto, ne priznajemo samo mi to, nego ni Španija, ni Grčka, ni ne znam, druge velike zemlje, Rusija, Kina, ne znam ko sve ne, pa čak ni Vatikan. Dakle, tu stvar sa tim de jure je potpuno jasno da ono de jure je naše još uvijek i da tako i treba da ostane. A de facto još više, zato što naš narod živi tamo, zato što su naše svetinje tamo. I ono što je jako važno kad ovo kažem, ja uopšte ne mislim da tamo ne treba da žive Albanci, da ono ne može da bude i njihovo i da sam u bilo kom smislu isključiv. Ali sam u ovom pogledu kao Srbin jako jednostavan, Kosovo je naše. Tabloidi ne greše u jednoj stvari, ja pretpostavljam da ste toga svesni. Dobar deo vernika, a zašto to ne reći i opozicionih birača, misle da ste vi taj čovek koji bi mogao biti spasilac iz ovog bezizlaza. Šta je vaš odgovor delu svog naroda koji je u to ubeđen? Moj plan je da skupimo što više mladih ljudi koji su obrazovani, koji su pošteni, koji su pametni, koji su hrabri i koji su spremni na žrtvu. I koji hoće da dođu u Srbiju, ako već nisu u Srbiji, ako jesu, da se žrtvuju u Srbiji, da napravimo prije svega sistem, pravni sistem. Ako nešto mogu da učinim za moj narod i ako to narod očekuje, ja želim da skupim 30, ako je moguće i 300, ljudi između 30 i 60 godina koji su spremni da se žrtvuju za Srbiju. A kad to sad kažete, da li to onda znači da mi treba da očekujemo vaše aktivno uključivanje u srpsku politiku i borbu na taj način? I gde ćete naći 30 ili 300 takvih ljudi? Imamo li? Ja već sam ih našao. Znači, plan je podmakao? To je. Kakav mamac za službice, ne znam čega će prvo da se poduhvate, da vidimo kojih je to 30, gde su ako su već tu ili da vidimo kakav je to sukob između predsjednika Srpske akademije nauke i umetnosti i vladike Dizodorskog Grigorija. Evo, Vladimir Kostić kaže sukoba nema, kakvo razočarenje, predlog broj 4.
Nakon što ste izabrani na mesto predsjednika SANU-a, tada ste rekli da Srbima neko treba jasno i glasno da kaže da Kosovo de facto i de jure nije naše i da što pre to neko bude rekao da će nam svima biti bolje. Evo, ja sam juče razgovarala sa jednim vladikom koji kaže pa profesor, a vrlo često postavim to pitanje o toj vašoj izjavi, pa profesor jednostavno nije u pravu. Dakle, zašto mislite da se niko o tome jasnije ne izjašnja? Ja potpuno prihvatim da ja nisam u pravu. Pitao bih tog vladiku odakle mu ubeđenje da je on u pravu. Mm-hmm. Iz prostog razloga što sam ja putovao pre bukvalno nekoliko nedelja i prelazio granicu. Tačno su mi pokazivali uglove ulica, dakle počinje deo koji više nije zgodan za šetnju ili kretanje. Mm-hmm. Sa druge strane, bilo bi sjajno, i eto svima relaksacije, da je Vladimir Kostić potpisao i Kumanovski sporazum, i Dejtonski sporazum, i Briselski sporazum. Onda imamo krivca i nemamo čemu da razmišljamo. Svi ti, ja bih zapitao i tog vladiku, da li su neki od velikih srpskih prelata, izdajnici koji su srpski narod izvlačili i odvodili u drugu carevinu sa idejom da se pretekne, da se otvore horizonti budućnosti, jer Čarnojević je izdajica. Ja mislim da nije. Samo dozvolite da, ovo je vrlo važno, jer smo počeli diskutujemo o tome. Dakle, ja i ovo što sam rekao, ajte da ja uopšte nisam u pravu. Ali suština je, na kojoj ja insistiram, da niko u ovom narodu, uključujući crkvu, nema tapiju na istinu po tom pitanju. I da je bilo jako dobro da smo seli i razgovarali ne u Kosovu i Metohiji kao odvojenom problemu, nego problemu koji je negde integralno vezan za celokupnu budućnost Srbije, za njene geostrateške orijentacije, za njeno preživljavanje, za konačno egzodus te deci. Neki mediji iskonstruisali su sukob vladike i predsjednika SANU-a. Također snimljeni intervju Vladimira Kostića predstavljen je kao obračun sa vladikom Grigorijem, što nije tačno i što Kostić danas demantuje, a ja potvrđujem da je predsjedniku SANU-a postavljeno načelno pitanje i da on tada nije znao o kojem vladiki je reč. Sumnja se da bi nekome taj sukob odgovarao, ali ga nema. Što se tiče moguće ideje ili nečija asocijacija da vodim polemiku sa gospodinom Grigorijem, ja nisam znao uopšte za njegov izjav u tom trenutku. Radilo se o nekakvom hipotetičnom vladici Srpske pravoslavne crkve. Ja sam u tom kontekstu odgovorio. Činjenica da sam, i moram to da naglasim kao ozbiljan profesionalni kvalitet, pitao novinarku o kome se radi, ali ona rekla da ne može da mi kaže dok se ne završi zapravo i njegov intervju postane javan. Prema tome, ja nisam mogao da znam za gospodina Grigorija, pogotovo ne da mu šaljem jasne poruke. Možda bih mu i poslao da sam znao, ali u ovom trenutku to zaista nije tačno. Jedan ozbiljan i upućen novinar ovih dana piše kako su ove marketinške trupe i savjetnici predsjednika Srbije u razgovorima gde bi bilo idealno da predsjednik provede novogodišnji praznik i Badnje veče, da je prva ideja bila da ode na Zlatibor, a da onda zbog nečega su onih računa o onim pivima od 650 dinara, da su primenili odluku i da su rekli ima ne, Zlatibor bolje ti je Hilandar. Mi smo mislili da ta odluka što je predsjednik otišao na Hilandar znači da, kao što to obično biva, da odatle ništa nećemo čuti i da su to nekakve prilično privatne posete. Međutim, ministar bez portfelja, Nenad Popović, nas je nežno izvestio o svim važnim detaljima od interesa za javnost. Šta je tamo radio predsjednik Srbije pre numre 5? Predsjednik Vučića je iguman Metodije sa monasima dočekao na glavnom ulazu u hram. Istaknute su bile svečane zastave i Hilandara, i Grčke, i Srbije, koje se ističu samo u najsvečanijim trenucima. Predsjednik Vučić je sam sa igumanom Metodijem bio u glavnom sabornom hramu Pavedenja Bogorodice. Proveli su određeno vreme zajedno, a jedno vreme je i predsjednik Vučić bio sam kako bi se pomolio pred svim glavnim svetinjama ovog našeg najvećeg manastira, a također najviše vremena je proveo
moliči se ispred Bogorodice Trojeručice. Ja nisam poznavala svina, ali predsjednik Vučić se zaista kao ekspert u to razumije, to svi kažu, rekao je, vjerovatno će on to reći, ne bih želeo za njega da govorim, ali rekao je bar za jedno vino... Ne može svako da bude sommelijer, je li tako? Ali bar za jedno ili dva vina je rekao da su zaista na visokom evropskom nivou i vinarija je nešto što je tradicija Hilandara napravljena i siguran sam da će u budućnosti biti još mnogo bolja. Nekada je postao običaj i to nam je svima bilo poznato kad nešto počnete da pričate, što je mimo opštih mesta, mimo floskula i mimo nečega što je već odavno sročeno u nekom kabinetu izbačeno da govorite kao svojim rečima, svojim mišljenjem, se govori o nemoj da filozofiraš. Da, odavno nam to niko ne govori i odavno malo ko filozofira i zato na mestu broj 6 Slavoj Žižek iz nekoliko razloga. Dakle, ekskluzivno Slavoj Žižek, jedan od najvećih mislilaca i filozofa sa naših prostora, ekskluzivno se uključio u program N1 pre 3 dana, govorio o raznim stvarima, pogovorio i o Trumpu i umjesto da gledamo šta je bilo tamo, da čujemo strast i bukvalno slobodnu misao koju izgovara Slavoj Žižek, pa hajmo i mi malo da se inspirišemo, ako se to zove da filozofiramo, da zovemo tako, ako se zove, ajde malo mislite svojom glavom, još bolje, ne samo o Trumpu, nego o bilo čemu. Strast Slavoj Žižeka, predlog broj 6. Ja mislim, užas je u tome, što, kao što je postalo jasno juče i danas, Trump ostaje manipulatorski vašingtonski političar. On je izdao glasove protesta. On nije hteo, kao što ljudi kaže, državni udar i dalje. Ma gde, nije on lud. On je politički manipulator. On samo upotrebljava proteste kao jedno sredstvo pritiska, a onda kad je video da je išlo suviše daleko, on odmah onda se povukao. Dobro, Donald Trump je priznao... On ostaje deo establishmenta, on nije čak ni pravi fašista koji bi zaista hteo da direktno preuzme vlast, da kaže parlamentarni sistem je korumpiran. Ne, on je kao riba u vodi u toj korupciji. Pa možda da ovo bude inspiracija za malo strasti. Vladimire, da sad probamo i posle ovoga što smo videli i možda neki gledaoci nisu ni znali baš tačno o čemu pričamo dok ih nismo podsjetili ovim predlozima, ali da zaista postoji neka tema, da li je državni udar, da li je preskušaj, šta je bilo logično da uradi tužilaštvo i zašto tužilaštvo nije uradilo ništa? Tužilaštvo nakon ovakvih informacija koje je predsjednik izneo treba da istraži ceo slučaj, odnosno da vidi ko je napravio krivično delo, dakle neovlašćeno prisluškivanje i snimanje je krivično delo. Ako ga učine službena lica, onda je zaprećena kazna do 5 godina. To je ono što je moguće s jedne strane. Ukoliko se radi o tome da su policajci koje je predsjednik nazvao časnim policajcima zapravo radili ono što nisu smeli, pa su ono što predstavlja službenu tajnu otkrili predsjedniku, onda treba njih pozvati pa vidjeti odakle im ti podaci i zbog čega su to uradili i da li je to krivično delo. Jer krivično delo kad predsjednik kaže ne dam vam, neću vam dati, ja imam te snimke i ne dam vam jer neću da rušim državu. Sprečavanje i ometanje dokazivanja jeste krivično delo. Prema tome, ukoliko se time prikriva izvršenje nekog krivičnog dela i otežava dokazivanje, onda je i to samo po sebi teoretski moguće da predstavlja krivično delo. Ono što
predsjednik mora da uradi ukoliko ga policija po nalogu tužilaštva pozove na razgovor, to je kao svi ostali građani. Dakle, da iznese podatke o kojima raspolaže i da, to je ono što se zove informativni razgovor kolokvijalno, dakle, da policiju i tužilaštvu upozna sa dokazima koji predstavljaju eventualno izvršenje krivičnog dela. Tako da to je svakako ono što treba uraditi. Ako se radi o pokušaju državnog udara, to je treća varijanta za koju sam ja već rekao da ne verujem da je u pitanju uopšte, nego da predstavlja jednu vrstu političkog podizanja tenzija. Ukoliko je tako nešto u pitanju, onda da kaže ko je taj koji je pokušao državni udar. Da li taj iza sebe ima neku grupu ljudi? Kakvi su mu bili planovi? Šta je tim prisluškivanjem hteo da postigne? Kako je hteo da dođe na vlast? Jer državni udar predstavlja pokušaj nekoga da nasilnim putem, odnosno neustavnim putem, zavlada državom. Koliko razumem, to smo odbili još u petu minutu. Dakle, to je čisto zavitlavanje. Ili ima neka bolja reč od zavitlavanja? To jest, ima neka koja nije toliko nežna. Šta je to kad se nama, kad se cijeloj Srbiji i cijelom svetu priča zamajavanje da je državni udar? Zamajavanje građana Srbije. Da, držanje građana Srbije pod tenzijom, permanentnom tenzijom. Je to krivično delo? Pa nije krivično delo, ali plažno informisanje, unošenje panike. A to jeste, su to neki prekršaj, krivično delo. To opet Olja govori u kakvom stanju su nam institucije. To je ključno pitanje. Evo sad govorimo o tužilaštvu, pa ćemo reći o Ministarstvu unutrašnjih poslova, pa govorimo o službama, jel tako? Da su nam institucije dorasle zadatku i da nam je stanje u institucijama kako jeste, mi o ovome ne bi pričali, već bi to bilo završeno u roku od 4-5 dana, pozvan bi bio na informativni razgovor predsjednik. Izvolite, gospodine predsjedniče, odakle ste dobili podatke, dajte nam transkript razgovora, bit ćete obavešteni, spravit ćemo predistražni postupak, utvrditi i ne bi imali što mi se zamajavamo i zavitlavamo do nekog sljedećeg takvog slučaja. To govori koliko su urušene institucije ovoj zemlji. A pratite, pomenula sam, čini mi se, tu 2016. kad ste vi rekli da je jedan od razloga što ste napustili Srpsku naprednu stranku, to što Aleksandar Vučić koketira sa ljudima koji su učesnici u kriminalu i korupciji. Ne, nisam rekao Aleksandar Vučić, nego bilo je pitanje koji su razlozi što sam napustio. Citiram vam NIN, dakle. Da, dobro. Pa mislim, novinari mogu da... Kada ne autorizujete tekst, a mi živimo u unutrašnjosti, ne živimo svi u Beogradu, onda je to moguće. Dva ključna razloga su, prvo, što je koketiranje predstavnika stranke na vlasti sa kriminalnim strukturama, jer kod nas je poslednjih godina promjenom vlasti, umjesto suštinsko suzbijanje kriminala i korupcije, svaka nova vlast prekomponuje kriminal i korupciju da sada finansiraju nas, a to juče ste finansirali Demokratsku stranku, i u suštini priče mi se stalno vrtimo u krug i nema suštinske borbe protiv kriminala i korupcije. I drugi ključni razlog jeste kadrovi koji su prepoznatljivi u toj stranci i koji su frontmeni u toj stranci i po kome prosto izuzetno... Na koga mislite? Mislim na kadrove koji danas u Srpskoj naprednoj stranci dominantno vlade u ime Srpske napredne stranke. Pa sad moram da vam nabrajam puno ih ima. Pa dajte jedan, da prepoznamo. Pa, mislim, sad je iluzorno da nabrajam. Neću da... Aleksandar Vučić je u prethodnih 9 godina vladavine stvorio od Srbije sigurnu kuću za kriminalce, huligane, lopove i to nije ništa novo. Dakle, samo u takvoj zemlji, razorenih institucija potpuno, je moguće da predsjednik države brani kriminalce i narkodilere od policije. I moj ovaj drugi utisak je fascinantan. Dakle, sa koliko energije se upiru da advokati Đukanović i ostali, oni nisu advokati Predraga Kuluvije, oni su advokati vlasti, advokati Srpske napredne stranke i Andreja Vučića. I to pokazuju ovim. Oni znaju da on nema veze s time, a ostalo ništa ne znaju. I pogledajte sad situaciju. U zemlji u kojoj imate... Ovo su jako važne stvari. Ovo je fotografija na kojoj se nalazi Predrag Kuluvija. E, sad neki kamer mi mora da... Ako može neko da snimi, da. Mi nemamo sad kontrolu na ovom monitoru, ali verujem da je to neko sad video. Dobro, super. Hvala. Nalazi se na fotografiji na prijemu kod blaženo počivšeg patrijarha Irineja sa pripadnicima SAJ-a. Dakle, niko ne stavlja danas
na greh pripadnicima Saja ili Saju ili bi to što su oni možda sponzorisani od Predraga Koluvije, što su imali neke odnose sa njime. Zatim imate situaciju da je ministar Vulin napredovao posle obilaska imanja na Jovanjici i druženje sa očigledno Predragom Koluvijom. Ali kako sad, ne, evo, čuli smo malo pre, Vulin kaže, on je tamo bio u okviru kampanje traženja sezonskih radnika za branje jabuka. Evo, i zašto je to isključeno da je bilo tako? Evo i predsjednik Srbije takođe je slučajno vodio Koluviju, ovo je Predrag Koluvija, na sajmu, odnosno privredni forum u Moskvu, Astanu i tako dalje. Pa je onda sasvim slučajno se tamo našao i Zoran Babić i Predrag, ovaj Dragomir Petronijević i ovaj direktor Agencije za kapitalna ulaganja. Pa je slučajno, samo dozvolite, molim vas, pa je slučajno Predrag Koluvija i držao predavanja po odborima Srpske napredne stranke, kod njihovih gradonačelnika. Dakle, ovde... O organskoj... Apsolutno. Iskreni, u organskoj iskreni, okay. On je očigledno bio neko ko je apsolutno bio blizak ovom režimu. Ako neko sada veruje da je moguće da u Srbiji neko na 50 km od Beograda može da proizvodi marihuanu na 12 hektara, da se zaplani 4 tone, ne znam koliko spakovane, da čovjek ima rotacije, da čovjek ima značku, da se zaustavi sva njihova medijska mašinerija na punih 13 dana, da niko ne objavi jednu jedinu reč o tome, jer kad nije neko ko je trebao verovatno to da zaustavi kad je bilo hapšenje, uspeo, onda su pokušali to medijski da zatvore, pa kad nije uspelo ni to, onda ajmo dalje. Ali evo, Miroslav, sad vi kad kažete ako neko može to sve da proguta i popije, onda se isto pita da, ali, na primjer, neko se pita, ovo što sad mi slušamo, dok vi pokazujete ove slike, oni pokazuju neke druge slike i oni kažu, aha, Koluvija kaže kako je moguće da je Aleksić pre moje sestre znao da sam uhapšen, otkud, kako je moguće da je zapravo tu značku i legitimaciju Koluviji policijsku dao nekakav vaš bliski partner, policajac iz Trstenika. Kako je moguće da vi u svojim pitanjima koje izgovarate na televiziji u stvari govorite ono što se nalazi u optužnici, pa da čujemo te odgovore. Dakle, što otkud je taj čovjek koji je dao značku Koluviji, ko je to? Ko je taj policajac iz Trstenika? Prvo moram da vam kažem da sve to što sam ja govorio u Jovanjici, govorio sam kao narodni poslanik u Skupštini, postavljao pitanja nadležnom tužilaštvu, iako je u pitanju Andreja i sve ostale informacije koje sam iznosio. I nije moj posao da ja budem istražni organ, niti da otkrivam ovakve afere i slučaje, niti moj, niti mojih drugih kolega poslanika koji su govorili o tome. Ali, ako ste vi znali pre Koluvijine sestre da je on uhapšen? Saznao sam od građana Srbije, raznih, i nekih iz nekih institucija, nekih van institucija, ali sam dobio informacije koje su se apsolutno pokazale relevantnim. Zapravo, ni jedna stvar o kojoj sam ja govorio se do sada nije pokazala kao sporna. Jeste vi također dobili to od nekih, kako kaže predsjednik, časnih policajaca koji su bili neka druga frakcija? Ne, ja sam rekao da ja ove policajce nikada nisam video koji su bili... Ne, ovi koji su vam javljali ko je... Ali sam dobio neke informacije iz policije i od građana i tako dalje. Moja je dužnost bila da o tome govorim. Dužnost zato što institucije ne rade svoj posao. To je trebalo da radi tužilaštvo za organizovani kriminal, a ne da se bavim ja i da možda ja stavljam svoju glavu u korpu, ali je to moja dužnost. I ja hoću da motivišem i druge građane Srbije da to rade danas. A kad me pitate za te Koluvijine priče o znački policajca koga pominju, on živi u Trsteniku i samo po tome. Ja i on, ti smo školski drugovi, ja s tim čovjekom nikada kafu nisam popio. Osim možda zdravo, ja sam bio predsjednik opštine, nikada s njim nisam jednu reč progovorio. Što se tiče informacije, kada sam ih ja dobio, pa ja sam dobio informacije onda kada se dogodio taj slučaj. I dobili su i drugi. Možda sam ja bio spreman da tome u tom trenutku govorim. Ali ako pričate o fotografijama, jako je to čudno kad zapravo često se stiče utisak da stalno su neke slučajne slike kada kriminalci upadaju u kadar porodici Vučić, kada upadaju drugim ministrima i veoma je velika razlika ako neko napravi neku fotografiju s nekim na ulici ili recimo ako se ta fotografija napravi u Šilerovoj. Evo ministar Lončara sa Dušanom Spasojevićem ili i gospodina Dačića sa Mišom Bananom u kafani na razgovoru. I druga stvar, pitanje se postavlja ko je tražio od koga zaštitu. Znate, kada neko se poziva na neke funkcionere ili se poziva
na brata predsednika države ili nekog ministra ili koga god, spravo to nije slučajan susret. I kako kaže predsednik Vučić, pa ja sam možda njega sreo u privrednim delegacijama. Pa kako se ga sreo, bio s tobom na spisku? Koje su to službe? Kakva je to država Srbija koja ne upozori predsednika države da se u njegovom timu, u njegovoj privrednoj delegaciji nalazi najveći proizvođač marihuane na Balkanu? Strane službe se bave njime. Taj slučaj postoji od 2012. Pogledajte kad je dobio značku. Značku je dobio od Internacionalne policijske asocijacije. Ne, videla sam, Vladimir, nešto ste baš pisali i pisali. I sad moram da vas pitam šta ste pisali. Pisao sam ono što je, znate, u celoj ovoj priči, dakle, ja sam spominjao i to da pravosuđe pada sve niže, ja bih rekao, i u sobstvenim očima i u očima naroda kada se ovakve stvari događaju. A da sam u pravu, mislim da govori i to da je protekla godina jedina u kojoj nismo otvorili nijedno novo poglavlje sa akcentovanjem toga da su pravosuđe i mediji najveći problem i da se tu nije napredovalo uopšte, naprotiv, da se išlo unazad. Kada imamo takvu situaciju, a kada imamo opet najviše predstavnike vlasti koji pričaju o državnom udaru, koji imaju tajno prisluškivanje, ja bih rekao međusobno, ja imam utisak da se ne radi samo o predsedniku. Dakle, sada je predsednik u pitanju, ako je tačno da je prisluškivan. Međutim, ja mislim da su naša građanska prava i slobode sa te strane strahovito ugrožene. Mislim da ste vi prisluškivani ovdje. Mislim da ste vi i ja. Dakle, ja mislim da smo svi mi zapravo na neki način kontrolisani. Odkad koristimo mobilne telefone, naš privatnost ne postoji. Ali recimo to što se mi ne žalimo, to možda znači da mi nemamo šta da krijemo. A da ovi što se žale, jer mi govorimo isto i na televiziji i na ulici i u autu. Ne smemo tako da pristupimo, zato što, kako se to kaže, svaki čovjek ima tri vrste života. Ima javni, privatni i tajni. Dakle, ova prva dva mogu da budu izložena javnosti koliko hoćete, ali onaj treći je vaš intimni. A to je ono što zapravo ćete podeliti sa prijateljem kad razgovarate s njim telefonom ili sajtovi koje ćete pogledati ili tekstovi koje čitate ili šta vas interesuje, kakva su vaša politička ubeđenja i tako dalje. To se nikoga ne tiče. Razumem se, samo sam htjela da kažem, ne bih volala da se pogrešno razumemo, samo sam htjela da kažem da se mi svi ovdje optužujemo kao neki paranoičari i neki ljudi koji su ušli sebi u glavu pa zamišljaju da su važni. Svako od nas zna da je prisluškivan. Ali nam se svi rugaju, a onda se pojavi predsjednik kao najveća i najprisluškivanija žrtva. Samo sam to htjela da kažem. A moram da vas pitam samo ovo, gledam na sat. Ovaj slučaj, dakle, to vas pitam kao advokata, ovaj Koluvijin advokat koji je naša koleginica, novinarka Jelena Zorić, rekao dođe na čaj, ja imam ovdje da popričamo nešto, ti kažem, Koluvija se molio za tebe i dakle, znate sve šta je bilo dalje. Jelena Zorić je to razumela kao nesumnjivu pretnju. Uloženi su prigovori i da li vi to razumete kao pretnju? Da li smo postali paranoični i može to drugačije da se tumači nego kao pretnje? Advokat je, koliko sam ja video, demantovao da je pretnja. Ne, on je rekao da je sve to rekao, ali da to nije bila pretnja. Mislim da je rekao na neki drugačiji način. Uh-huh. Dakle, otprilike tako. Znate. E sad, u krivično-pravnom smislu pretnja mora da bude konkretna i ostvariva. Dakle, da li se ovo smatra pretnjom za život ili ne, ili bezbednost, o tome će sud raspravljati i sudski postupak i u toku. Koliko sam iz medija pratio, vidim da je podneta i disciplinska prijava Advokatskoj komori Beograda, čiji je kolega Bojić, ako se ne varam, član. I to će raditi disciplinski organi Advokatske komore Beograda. Tako da to su dva postupka koja će biti u toku i tu će se utvrditi da li je došlo do toga pretnji ili ne. Za vas ono što to nije očigledna stvar? Ne mogu da kažem da li je očigledna ili ne, zato što ne raspolažem kompletnim činjenicama. Kad bih, ja kad bih imao Bojića i Jelenu Zorić ispred sebe da mi oba kažu istu stvar, šta je izgovoreno i na koji način, ili da imamo snimljen razgovor, onda bih vam rekao. Ovako, ne mogu da govorim o tome jer jednostavno ne znam. Ali ono što je apsolutno jasno, pričamo sada o medijima, pričamo o konkretnom predmetu, pričamo o napretku Srbije i pričamo o postupku pridruživanja Europskoj uniji. Ono što je jasno, to je da novinari apsolutno moraju da budu zaštićeni. Ako je Jelena Zorić bila izložena pretnjama, to mora da bude sankcionisano. Ako je to radio advokat, advokat za to mora da bude sankcionisan, ali naravno ostalo je da se utvrdi da li se to događalo. Ono što ja uvijek volim da podsjetim, to je da
po stavu Europskog suda za ljudska prava, slobodna štampa je pas čuvar demokratije. Bez toga nemamo ni u vidu javni život ni političara, ni političkih događanja, niti mogućnost da komentarišemo, niti da zauzimamo prave sudove o tome. Prema tome, neću da radimo ono što rade političari, da presuđujemo pre suda i pre disciplinskih organa advokatske komore. Ako mogu samo da se nadovežem, molim vas. Dakle, ovde ja nisam pravnik, nisam ni advokat, ali kao čovek mogu da razumem šta se dogodilo. Dakle, ovo je jedna mafijaška poruka koju je dobila Jelena Zorić dva dana za redom od Predraga Koluvije. Dakle, ne radi se o običnom slučaju, najveći slučaj posle Šarićeve grupe i advokat prenosi poruku. Ja bih volio da gospodin Biljanski mi kaže da li bi on ikada uradio nešto tako da mu klijent kaže prenesi novinaru poruku. I to nije slučaj samo sa Jelenom Zorić. Ta poruka je usmerena i na policajca Milenkovića, inspektora, i na tužioca Drecuna. On je rekao da se Peđa moli za njih, da su mu na spisku za molitvu, da će mu oprostiti i tako dalje. I rekao je da ukoliko, pošto se hilandarski monasi mole za Peđu, da ukoliko se neko zameri Peđi, oni ne prođu. Peđa je Koluvija. Peđa, vidim da ste postali intimni sa njim. Ne, nisam ja. To je mjeseci i godina. Ne znam od cijelne priče. Tamo posle čoveka ne poznam, nikada nisam vidio. Ali su to reči ovog Bojića, Svetislava, advokata. I šta je tu jako važno u ovom predmetu? Dobro je što se oglasio i Nunc, i Junc, i N1, i drugi novinari, kolege, i stali u zaštitu Jelene Zorić. Ali je loše što se niko nije oglasio iz, ja sad ne znam, strukovnih udruženja ili sindikata policije da stane u zaštitu policajaca kojima je isto prećeno i koji su direktno na udaru sada. Ali dobro, vi govorite ovih dana da se ovi policajci, Mitić i Milenković, da se njima sprema treće poligrafsko saslušanje. To govorite zato što to znate, zato što je to sigurno tako ili zato što ste načuli. Vi kažete da su im naštelovana pitanja i da bi pali na tom poligrafu i da je ceo cilj da se oni smene. Dakle, da li vi ovo možete da sad kažete da, ja to, imate dokaze za to? To je rekao predsednik Republike. On je rekao, sada ćemo ponovo na poligraf te policajce, pa da vidimo na pravi poligraf. Inače su oni dva puta već bili na poligrafu. Ali nije rekao, hoćemo da ih smenimo i naštelovali smo pitanja da ih smenimo. Pa to ste rekli vi? Da, to sam rekao ja. Znači, oni definitivno idu na treći poligraf. Oni, dakle, predsjednik je najavio da će oni ići na... I dva puta su išli na poligraf da bi priznali šta? Pa verovatno navode vezano za slučaj Jovanjica, to šta se dešavalo u istrazi i tako dalje. Dakle, oni su već dva puta poligrafski testirani. Ja koliko znam, u policiji niti etika, niti praksa nije da se za jednu istu stvar neko tri puta poligrafski testira. Ovde je namera da se ti ljudi sklone. Zašto? Pa zato što se oni izgleda ozbiljno brave protiv droga. A ko će da se bavi drogama kad njih ne bude bilo? Verovatno Aleksandar Vulin. Evo, videli ste kako on to radi. Tako što podržava ovog Predraga Koluviju i napada direktno svoje policajce. Šta vi kažete? Šta vi kažete sa tom idejom iscrpljivo? To je, da li možemo da tumačimo tako da se sad zaista pravi neki, kako se tumači, pritisak na policiju i tužilaštvo i da se ta dva policajca privode treći put na poligraf koji su položili dva put da bi se dokazalo da su u stvari bez razloga uhapsili Koluviju. Šta je druga tema? Pa danas nije lako raditi u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mi kad govorimo o institucijama u sektoru bezbednosti, tu rade časni ljudi, dugo godina rade časni ljudi. Mi govorimo samo o mogućim zloupotrebama u tim institucijama. Da ne budemo pogrešno shvaćeni. Ali danas je pogotovo u Ministarstvu unutrašnjih poslova jako teško raditi. Po prirodi posla gde sam radio, ja sam uvijek sarađivao s tim ljudima. To su časni ljudi koji rade odgovorno svoj posao. Ali sada svaki posao koji se radi, a nije pod kontrolom aktuelne vlasti, nije poželjan posao da se radi. Ali kad je to počelo? To vas ja pitam. Pominjete poligraf. Pa molim vas, gospodin Beljanski zna. Ja stvarno ne, ljudi su sluđeni sa tim sada, to je počelo od ere Vučića, masovno poligrafisanje i ako prođe poligraf ovaj, ono i to. To nije dokazno sredstvo na sudu. Mogu oni pet puta da poligrafišu, to nije uopšte dokazno sredstvo na sudu. Ali zašto maltretiraju ljude? Dovoljno je razlog da se policajci sankcionišu. Ali očigledno
da svi oni časni ljudi koji rade u institucijama, u sektoru bezbednosti, koji se drznu da kažu da nešto ne valja, da se nešto zloupotrebljava, da je nešto van zakona, oni su na udaru sistema. Koliko dugo ste vi držali zatvorene oči pred tim? Ja nikad, ja sam, pa vi možete pogledati, mislim ne, da... Ne, pa evo, ja vas pitam, ne tvrdim niste, nego vas pitam koliko, znači, 2016. ste izašli iz stranke? Da, ja... Pa ja ušli sam, ste 2000... Ušao sam 2012. I od 2012. do 2016. Da, pa ja sam ušao u Srpsku naprednu stranku verujući da između radikalske politike koja bi da nas posvađa sa celim svetom, i politike koju je Demokratska stranka, nažalost, posle 2000. godine sprovela kroz pljačkašku privatizaciju, da postoji neki treći put. U redu. I to je Toma Nikolić me pozvao da se priključim Srpskoj naprednoj stranci. Ne, hoću da vas pitam. Ali vreme, potrebno mi je bilo vreme. Ja kad sam vidio kako funkcioniše sistem. I moj utisak će biti upravo ovaj utisak broj 2. O tome ćemo da pričamo kasnije. Ali ovo što hoću da vas pitam, i ovo sad kad govori Vladimir i kad je, ali to ćemo da pomenemo, ovo, nešto drugo je pričao Aleksić u pauzi o dokazima da je prisluškivan. Vi govorite o tome već nekoliko godina unazad, da to nije nikakva, citiram vas, da to nije nikakva paranoja i da su sada službe zaista pod kontrolom sve Aleksandra Vučića i da nije paranoja i da se prisluškuju novinari, da se prisluškuju urednici medija, da je Vuku Cviću svakako su službe otele laptop, da službe služe za to da prate opozicije lidere, da razbijaju opoziciju. Dakle, kad je to počelo? Jer to nije počelo preključe. To ste znali od 2012. Jeste vi nekad učestvovali u tome? Ne, ja sam bio predsednik... Ne, nikad. Nikad. Ja sam bio načelnik vojne službe. Govorimo o vojnim službama koje nemaju mogućnosti i koji ne mogu... Ali ste bili u odboru za kontrolu službe bezbednosti. Jeste vi znali da sad neko prisluškuje... Ne. Pazite ovako. Postoji sve dopisi koje sam ja predsednici Skupštine kroz godišnje izveštaje. Odbor za kontrolu službe i bezbednosti je u vreme dok sam ja suštinski kontrolisao rad službi. I ne glazio sam na otpor i na kraju su mi doakali i kratko sam bio predsednik odbora. Hteo bih da skrenem pažnju na jednu drugu činjenicu. Ne može niko iz službi bezbednosti da prisluškuje nijednog građanina u Srbiji ako nadležni sud to ne odobri. Ajmo sad da malo stvari okrenemo. Ako to radi BIA, to mora posebno odeljenje Višeg suda da odobri. I izveštaj se šalju tom sudiji. I spaljuje se sam materijal ako u roku od 6 meseci od primjene te mere ne postoji nikakvih, komisijski se spaljuje sam materijal, svi rezultati prisluškivanja. Ja sad vama postavljam pitanje. Ko sedi u tim institucijama koje odobravaju mere? Jer svako u službi može reći, pazite, na obrazloženi predlog direktora BIA primjenjuje se mera tajnog nadzora ili poštanskih pošiljki ili tajne komunikacije itd. Izveštaji se šalju sudiji koji je odobrio. Sudija odlučuje o prekidu mera. Komisijski uništava se sav taj materijal. Ajmo sad da vidimo, da li mi te sudije koje odobravaju primjenu tih mera su pod političkim uticajem stranke na vlasti. Pa vi mi to recite, vi ste sedeli tamo, vi znate kako je to išlo. Ne, ja to otvoreno sumnjam. Dakle, sudiju je postavila Srpska napredna stranka i taj sudija... Sudije se postavljaju u Skupštini. Nema šta da se misli da li će da odbije ili neće. Sudije se postavljaju u Skupštini. Imate odbore. A ključni uticaj na postavljanje sudija ima stranka koja najjača. Prema tome... Imate odbor za kontrolu službe bezbednosti Skupštine Srbije. Skupština Srbije ne postoji. Dakle, to je rezultat ovih izbora i ovakve političke cene. S druge strane, ovo što je gospodin Biljanski pomenuo, imate Đukanovića koji je predsednik odbora za pravosuđe, kao takav član Visokog saveta sudstva, državnog veća tužioca. Čovjek koji je pre 6 meseci organizovao paljenje baklji na krovima zgrada i mnoge druge stvari. Dakle, njima je samo bitno da zaštite svoj kriminalni klan. Ne zanima ih Srbija, ne zanimaju i građani Srbije i traže način kako to da urade. Uz pomoć medijske mašinerije, kroz razorane institucije, tako što tu infiltriraju pojedince koji su poslušnici i tako što šalju poruku onima, ako se drugima, ako se pobunite, provućemo vas kroz blato, napraviti od vas izdajnike, kriminalce, lopova i tako dalje. Ovako ćutite, budite mirni. To ne sme da se dozvoli u Srbiji. Sve može biti drugačije od toga.
i građani to treba da znaju. Ali ja moram samo da vas pitam ovo što smo otvorili sa ovim, dakle da su službe postale Vučićeve službe i da se tu prisluškuje šakom i kapom. Dakle, ono što smo kao zaboravili, ono presretanje, su to vojno-bezbednostne službe koje presretnu u prepisku kad Vulin replicira Šutanovcu na bazi prepiske mailom intervjua koji Nedeljnik nikad nije objavio. Ne, pa ste... Ko je pratio? Ko ima pravo da prati te mailove? Ko ima pravo da kad Vesić objavljuje mailove, interne prepiske novinara i urednika i uopšte se ne libi toga? Ko može Aleksiću da javi posle 5 minuta, pošto je razgovarao sa svojim bratom, da li ima koronu ili ne? Koji novinar može istog trenutka da mu postavi pitanje imate koronu, odlično, zar ne? Ko je to? Pa evo, koji sudija je to odobrio? I koja služba je to tražila? Rad svih institucija u sektoru bezbednosti, pa i službi bezbednosti, je propisan zakonom. To se slažem. Krovnim zakonom, zakonom osnovnog uređenja službi bezbednosti i zakonom o BIA i zakonom o Vojno-bezbednostnoj agenciji. I tu je propisano ko, kada, pod kojim okolnostima, na čije odobrenje može da primenjuje posebne mere. Ko može da traži prislušku Aleksića? Ko može da traži prislušku Jugoslava Ćosića? Skupštinski odbor, molim vas. Skupštinski odbor. Problem je u poslovniku Narodne skupštine. Evo reći vam. Od 14 odbora koliko ima parlament, Odbor za kontrolu službi bezbednosti je najmlađi odbor. Upravo je formiran da se spreči, odnosno da kontrolom službi spreči moguće zloupotrebe kojima se zadire u privatnost građana. Taj odbor je i najmanji, broj 9 članova i 9 zamenika. I sad pazite, u tom odboru, da bi postali član tog odbora, vi morate proći bezbednostnu proveru koju sprovodi Kancelarija Saveta bezbednosti, Saveta za nacionalnu bezbednost i zaštitu tajnih podataka. Ako vam kažem da sam u skladu sa poslovnikom preduzeo mere da podlegnu proverama i da neki članovi su odbili da potpišu izjavu da su saglasni da se vrši provera, a i dalje su ostali članovi odbora, a za neke je došla negativna zbog pristupa informacijama koje predstavljaju državnu, vojnu i službenu tajnu i zbog informacija u skladu sa međunarodnim sporazumom koje naša zemlja razmenjuje sa drugim zemljama, traženo je da moraju ti ljudi koji dolaze u kontakt s takvim informacijama. Odbor po poslovniku je nadležan da kontroliše samo jednu civilnu službu, Bezbednost informativnu agenciju, i dve vojne službe, vojno obaveštenu i vojno bezbednostnu. Ali odbor nije nadležan da kontroliše jedno važno telo koje je ovih dana postalo aktuelno, a to je Odeljenje za primjenu posebnih mera službe za borbu protiv organizovanog kriminala, koje takođe primenjuje mere po odluci suda kojima se tajnim metodama zadire u privatnost građana. Po izveštajima koje sam primao, godišnjim izveštajima, ispada da je to odeljenje 3 puta više primenjivalo mere kojima se zadire u privatnost građana od sve 3 službe zajedno. A ko je na čelu tog odeljenja? Ono je počinjeno na načelniku uprave kriminalističke policije, njemu je počinjena služba za borbu. Ko je načelnik? Kažete mi to ime i prezime. Ne znam ko je načelnik. Pa kako, ne znam. Pa mi se bavio MUP-om. Mislim, stvarno. Pa što mi sad ne smemo to da kažemo? Pazite, ako vi ne smete to da kažete, sigurno ima na Google. Ako imate neku instituciju koja može da primenjuje te mere. Ajde sad, ako vi nećete kažete ime. A nije pod kontrolom. Onda sad ja vas pitam. Da li ste stvorili prostor da se ovakve stvari mogu dešavati? Čekajte, pošto vi nećete da nam kažete ime, onda nam samo ponovite da bi sad gledalci googlali načelnik čega? Pri upravi kriminalističke policije postoji služba za borbu protiv organizovanog kriminala. Pri toj službi postoji posebno odeljenje za primjenu posebnih metoda. To su te metode koje primjenju. Znači, postoji načelnik odeljenja za primjenu posebnih metoda. To postoji. Tako je. I on ima ime i prezime. Da, ima. I vi znate, ali nećete da nam kažete. Ne znam, stvarno ne znam. E, a mislim da su nas prisluškivali neki gledalci, pa da čujemo šta imaju da kažu. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovdje Branko iz Beograda, prvo pozdravljam sve u studiju, glasam za predlog broj 2. Evo sam da kažem, da obrazložim zašto glasam za taj predlog. Izvolite. Znate šta, prvo treba da bi Andrej Vučić odbranio čast svoje, svog brata i svoje porodice, trebao bi da se on javi dobrovoljno na poligraf i oni kulovija da odbrane to što govore. Tako da se to jednom raščisti, pogotovo na taj poligraf koji Vučić predlaže Aleksandar, taj neki specijalni. I da normalno policajci, ovi što su ga hapsili, budu prisutni na tom poligrafu, da to sve lepo prekontrolišu.
I to sam još da jednom da, nešto da kažem, da Andrej Vučić stvarno u maleru, počeo od one lične karte koja je izgubljena, pa sad ga optužuje za ovo, on stvarno treba to da reši, da jednom razreši te afere koje ga, nažalost, ima takav maler da ga stalno prati. Eto, toliko. Hvala vam. Hvala. Reče. Izvalite. Eto, ovako sad, nijedan utisak nije nešto ostavio posebno na mene, utisak, ali ajde, pošto moram da glasam, neka bude broj dva. A što se tiče ove afere Jovanjica, pa mislim da je, kako se zove, tu očigledno o čemu se radi, da, mislim, ako se sabere dva i dva, svi znaju da je to četiri. Sad šta je razlog tome, da je možda mladi lav A dobro, niste sad vi obavezni da pričate tek da bi pričali, nego ako imate nešto važno, vi kažete. Nešto što vam je stvarno utisak, ako ne, ništa onda. Pa eto, onda sam ispunio svoju galju. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Izvolite. Glasam za predlog broj 2. I pozdravljam korektan ovaj skup i Olja
tebe lično. Hvala, lično. Evo ovako, ti si ono pitala, izvinjam se što smo na ti, jer sam stari dosta, kako se ovo zove večeras? To se zove inteligencija, znaš. A ono drugo, dobro, Aleksić odlično kaže, čovjek kaže šta se radi za majavanje. A ta inteligencija jeste, 2 sata se mi zamajavamo oko nebitne stvari. A šta je vama bitno? Ajmo to. Šta kažete? Šta je vama bitno, na primjer? Šta biste bitno vi valili? Bitno mi je da se radi, što kažu, apsolutno nema prisluškivanja nikakvog. Nema, ljudi moji. Dobro, rekli smo, nema. A o čemu biste voljeli da pričamo? Da pričamo ove afere, to su kao domino efekti. Pođete od koferčeta, pa pođete od miše banane, pa sve te afere, a domino efekti samo jedna drugu slaže. I to je izuzetno, ja cenim ovaj celokupni skup. Ali Kalisić nema, 2 sata se mi mučimo kod toga. Prisluškivanja nema nikad i cilj je samo Jovanjica da se spasi. Samo izvinjam se ovdje ako mi dozvoljao sve. Pa ne mogu, sve ste prokuckali. Lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Sara kraj telefona. Vaši predlozi me apsolutno ne zanimaju. Volim Vučića i glasam za jednog jedino kralja moderne Srbije. Doviđenja i prijatno. A zašto tako kratko, kad je najlepše uvek prekinete, to mi bez veze. Dobro. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Srđan ovdje iz Trstenika. Izvolite. Htio bih se zahvaliti i da pozdravim goste. Idemo dalje. Htio sam da pozdravim goste. Uh-huh. Zvao sam i prethodnim emisijama, baš večeras mi želja ispunila kad je gost pravi patriota i Srbi Miroslav Lesić. Šta vam je najjači utisak? Glasao bih za predlog broj 5. Mada Vučićevom manipulisanju nema kraja. Mada narod vidi kako živi, ma gde je bio i koga obišao, pa čak i svijeti. Hvala, laku noć. I da, dobro. Razmišljam da li da kažem, a neću da kažem. Tako da neću ništa kažem, nego ću da pitam. Šta je najjači utisak vaš od ovoga što smo videli na listi? Pa, pored ovih državnih udara i prisluškivanja, mislim da je najjači utisak izjava predsjednika Srpske akademije nauka i umjetnosti. Mm-hmm. Da Kosovo i Metohija nisu sastavni deo Srbije. Stvarno, kao čovjek koji je rođen na Kosovu i Metohiji, koji dugo niz godina profesionalnu karijeru proveo na Kosovu i Metohiji, ne mogu s time da se složim i to je stvarno skandalozno da predsjednik Srpske akademije nauka i umjetnosti, koja podrazumeva da se tu nalaze ljudi koji dosta toga znaju, rekao bi najviše znaju o Kosovu, da takvu izjavu. Ali ako slušamo do kraja šta on govori i ako on kaže evo putuo sam prošle nedelje i jasno mi je pokazano. Dokle je linija? Dokle može i dokle ne može. Pa zar Srbija nije bila pred većim iskušenjima u istoriji pa nije poklekla? Pa molim vas, mislim da ni u duhovnom, ni u svakom pogledu Srbija ne može da postoji bez Kosova i Metohije. Tu se ne tiče 25% teritorija. Jednostavno, postoji jedan deo teritorije koji je najvredniji i bez koga, po mom ličnom ubeđenju, Srbija ne može da opstane kao država i bit će uvek osakaćena i nikad neće biti u punom obimu država ako se odrekne Kosova i Metohije. Ali ako predsjednik Srpske akademije nauke i umjetnosti, molim vas, nije to običan građan. Ali ja on kaže da govori u lično ime. Ja ne znam da li smo u ovom predlogu to pustili, ali on na početku toga intervjua, on kaže govori u lično ime.
Sudeći da članovi Srpske akademije nauke i umetnosti se vrlo retko oglašavaju kad je u pitanju Kosovo, onda sam sklon da verujem da je to prećutno mišljenje akademije, ako čelni čovjek Srpske akademije to kaže. Kakva je to poruka i kako to utiče na one koji žele da se Kosovo odvoji, a kako utiče na nas koji želimo da Kosovo ostane u sastavni deo Srbije. Vrlo, vrlo, vrlo negativno. Dobro. Pitamo sad za utisak na listi, pa ćemo dobro. Ja bih rekao za jedan utisak koga nema ovde, a to ne, je... Ne, prvo recite šta ima, pa ćemo onda... Okay. Što se tiče ovih utisaka, svakako je to broj dva i ovo što su rekli gledaoci da je ovo sve što se dešava u zadnjih godina vređanje inteligencije jeste. Ja ću da ispričam jednu anegdotu koja nije dovoljno medijima viđena, šta je Predrag Kuluvija rekao vezano za obezbeđenje imanja Jovanjica. Dakle, to su obezbeđivali lica koji su bivši pripadnici SAJ-a, naoružani i tako dalje. I na pitanje zašto su to ti naoružani ljudi bili tamo, on je rekao pa zato što mu Romi kradu salatu i paradajz, pa je morao da ima naoružano obezbeđenje. Ja sa svojom porodicom obrađujemo 10 hektara, imamo voće i povrće. Nikada se nije desilo u decenijima unazad da nam neko nešto ukrade, kamoli da mi razmišljamo o obezbeđenju sa naoružanjem. Dakle, to govori o tome šta oni zapravo sve vreme nama rade i to brani Vladimir Đukanović i svi ovi ostali advokati. A da li postoji samo završen, bilo kako... Izvolite, aha. Dakle, šta se zapravo dešava? U ovoj zemlji smo mi već navikli na to, pa šta? Srušila se Sava Mala, niko nije procesuiran, niko nije kriv, pa šta? Dogodila se Telekom i pljačka neverovatna, pa šta? Niko nikom. Imate situaciju da ministar koji je bio na imanju Jovanjice bude unapređen da postane ministar policije. Taj koji je drugo okolo sa Koluvijem, on sad treba njega da juri. Imate situaciju da direktor javnog preduzeća, najvećeg u Srbiji elektroprivrede, postane čovjek koji je sa EPS-om imao dodira samo onda kada plati račun za struju u svojoj pečenjari. Pa imate situaciju da vam ministar može biti financija sa dokazano plagiranom diplomom. Pa imate situaciju da imate druge ministre sa falš diploma i tako dalje. Dakle, sve to govori o tome da oni vređaju inteligenciju građanima Srbije svakog dana. I ja sad hoću da im kažem, mnogo je više u Srbiji onih koji nisu danas pristalice Srpske napredne stranke i ovog režima, nego onih koji jesu. Dakle, 2/3 ljudi ne podržava to i oni treba se pobune. I neki od nas to... To ne pokazuju istraživanja neki koje mi pratimo. Zato što su ljudi izloženi neverovatnoj medijskoj torturi i hipnozi. Ljudi nisu svesni šta se dešava. Ali ajte da vas ovako pitam ovo što ste rekli malo pre. Naprimjer, da kažete da se bavite proizvodnjom i da imate i da vam se nikad nije desilo da vam neko nešto ukrade. A da vam se dešavalo da vam kradu i da ste hteli obezbeđenje. Da li ste mogli da angažujete i da dobijete obezbeđenje MUP-a, BIA-e i vojne bezbednosti pod oružjem? Naravno, nikada. Dakle, šta nam to govori? Pošto je... Ako dozvoliš, Alja, sam, molim. Uhapšena su dva pripadnika BIA-e u toj aferi. Uhapšen je jedan pripadnik MUP-a i jedan pripadnik vojno-obaveštajne agencije u bekstvu u Americi. Pa zar ta, zbog umešanosti, zar ta činjenica, sama ta činjenica, bez dalje analize, ne govori da je država upletena u ceo slučaj? Ko? Ne znam. Možda nije Andrija Vučić, možda nije. Ali sramno je da je evidentno da je neko iz vlasti upleten u ceo taj slučaj oko Jovanjice, oko proizvodnje tog opijata i ostalo. Ali da li iz te logike koju vi sad govorite, da li je iz te logike onda sasvim jasno da će vrh vlasti da učini sve da taj slučaj ne stigne na sud? I da ta optužnica Jovanjica 2, kojom su obuhvaćeni ovi ljudi koji pominjate, se nikada ne nađe na sudu i da ostane ovako, da se optuže ovi neki policajci, da su oni deo neke zavere i da su oni terali Koluviju da prizna ne znam šta. Pa zar vam odgovor oko pritisaka koji se vrše na ljude koji više struku poligrafisanje više puta i ostalo, nego ne daje odgovor na vaše pitanje? Samo jednu rečenicu vezano za ovo, dozvolite. Dakle, tu leži razlog za ovoliku paniku i ovoliki strah upravo u toj Jovanjici 2 koja treba da bude potvrđena. A ta nelagoda Aleksandra Vučića se pokazala i na njegovoj
u njegovoj poseti Hilandaru sa Nenadom Popovićem. Ja verujem da bi on izabrao bolje društvo da je mogao. Sjetite se da je Predrag Kuluvija nekako se poziva za Hilandar i tako dalje. Ali u ovom slučaju, ja sam rekao to u jednom delu emisije, nije Aleksandar Vučić danas neko ko kontroliše slučaj Jovanjicu i aferu Jovanjica kao i sve ostale koji radi. To je njegova nelagoda. Možda se pojavi neki zaštićeni svedok u narednom periodu koji će reći možda nešto što do sada nismo saznali. Ko kontroliše? Pa kontroliš očigledno neki ljudi koji žele i neke organizacije koje žele da se bave borbom protiv droga. Neki ljudi kojima je Kuluvija svojim proizvodima ugrozio tržište. A oni nisu u ovoj zemlji. A oni nisu u ovoj zemlji. A vi, na primjer, znate sad šta oni govore? Pa nisu ni Šarića otkrile samo naše službe. Dakle, to je bilo u saradnji sa drugim službima, tako da nemojte misliti... Nije samo Jovanjicu, nego je razvio na više lokacija, to se već zna i tako dalje. Makedonija i Slovenija. Onima kojima ste ugrozili novac i tržište... Ali kako kad je tamo bila samo industrijska konoplja? Da, to ste sjajno primetili. Danas, Olja, evo završamo. Ima pravo ovde neko da ima poverenje. Molim se. Danas u Srbiji imate preko 500 hektara zasada industrijske konoplje. Za nju vam ne treba ni laboratorija, ni veštačko osvetljenje, ne treba vam ništa, sadite na otvorenom nebu. Obrađuju, evo, video sam pre neki dan prilog majka i ćerka, najnormalnije, i njih niko ne dira ni zašto, ne treba mi ni obezbeđenje. Okay. Šta je najče utisak gleda? Ja sam za Butkicu na Podvarku. Zapravo mislim da se radi o tome što je gospodin Aleksić počeo da govori o jednom obliku vređenja inteligencije, ali ne samo inteligencije, nego mislim i dostojanstva ljudi koji prate i slušaju zbivanja u politici. Znate, kada vidimo da nam se predstavlja nešto ili se, kako vi kažete, servira nešto što apsolutno nije tačno i nije moguće, onda imam ali utisak... Ali može da zasiti. Može da zasiti ili da vam uništi apetit. Dakle, ja onda imam utisak zapravo da neko jako podcenjuje moju inteligenciju, a to vređe dostojanstvo. Dakle, dostojanstvo je jedno od ljudskih prava koje svi imamo i kojih ne smemo da se odreknemo. Ako vas neko iz vrha države vređe na taj način da vam kaže glupi ste i progutajte ovo, onda je to neprihvatljivo. A Vladimir, da vas pitam, oprosti, završite ako ste... Hteo sam da napravim vezu između toga. Ja sam spominjao koliko mislim da takve stvari, kad vi vičete državni udar, kad vičete kriminal, a ništa se na kraju ne dogodi i neće se dogoditi, možda je predsjednik bio prisluškivan, možda nije, vidjet ćemo, dakle nije bitno, ali državni udar nije u pitanju. Onda to vređe i kompletno pravosuđe. A moramo uzeti u obzir to da su sudije, tužioci, hajde i advokati, ljudi koji su posvetili svoje živote tim profesijama. Dakle, to nije amaterski pristup nečemu da smo otvorili neki mali biznis, pa se evo sad malo time bavimo. Sudije koje napreduju karijerama rade po 25, 30, 35 godina. Ne znam kako oni gledaju na ovo kad im neko kaže to je državni udar. Dakle, napad na državno uređenje Srbije. Dakle, nije, jasno je da nije. Ja bih jako voleo da se državni vrh posveti pravosuđu na drugačiji način. Da kažu, sudije su preopterećene, ne mogu da urade posao koji treba. Većina ljudi koji rade u pravosuđu su vrlo časni ljudi, stručni ljudi koji hoće da rade svoj posao kako treba. Ali ne mogu da ga rade jer nemaju uslove. Radimo kao u srednjem veku, mi i dalje predajemo taksene marke odštampane da bismo dobili papir zapisnika, nemamo elektronski pristup predmetima. Nemamo tonsko snimanje suđenja, nemamo mogućnost da ono što se zaista događa na suđenju uđe verodostojno u zapisnike. Dakle, sudije i dalje diktiraju zapisnike kada saslušaju stranke u postupku pa prenose. Ali moram dakle, samo... To je kameno doba pravosuđa. Ako hoćemo da popravimo to što moramo da popravimo, moramo da ulažemo u znanje, u edukaciju i u moderne tehnologije koje se moraju primeniti. Sada sve požurujem, pošto bukvalno imamo još minut, to jest nemamo odavno, ali ja sam sebi dodelila još minut, a vas hoću da pitam, i to sve vreme mi, kad pričamo o tome da ne može predsjednik, da nema nikakvo pravo da izjavi ja imam ove diskove, a vam ne dam, da je to na isti način vređanje, ja ne znam sve čega, kao kad kaže za ovaj snimak u Boljevcu, ja sam ga video, ali ga ne dam nikom. Dakle, recimo, je li moguće, kako je on stekao to pravo? I da kaže, ja sam taj snimak video i nema potrebe da ga vidi bilo ko i ja znam da Babić nije bio u tom autu. Je li to za bilo koju javnost može da bude tačka na neki slučaj?
Ne može da bude tačka, to je potpuno jasno. I ja ću vam uzvratiti pitanjem da li to onda znači da mi nismo svi jednaki pred zakonom i pred propisima. Da neko nešto može, što mu ni po zakonu ni po ustavu ne pripada, a da mi ostali to ne možemo. Dakle, to je neprihvatljivo i to je ono gde mi dobijemo jednu poruku iz vrha vlasti da nismo svi jednaki. Dakle, vi kažete on ne može da ima taj snimak? Da. U ovom prvom slučaju, kada je prisluškivanje predsednika... Ne govorimo sad o ovom Boljevcu. A ovom u Doljevcu. Po kom osnovu predsednik Republike može da ima snimak kamera? Kakvu ulogu u tom lancu utvrđivanja odgovornosti on ima? Nikakvu. Pa iako ima zašto... Niti je istražni organ, niti je pripadnik MUP-a koji vrši uviđaj, niti je tužilac, niti je sudija. Po kom osnovu može predsednik da dobije snimak i da kaže ja sam pregledao i nije Babić zgazio? E to govori o krizi, uopšto je sveopšto i krizi u našim institucijama. Da smo mi sve pobrkali i da se sada od šume ne vidi drvo. Pomenuli ste utisak van liste koji sam... I sad vam dajem 5 sekundi za to. Moj utisak je pogibija u Nišu od dvoje ljudi. To je bilo pitanje deteta. Za vas, da? Dakle, to je zapravo dokaz da policija mora da štiti našu decu, da štiti građane Srbije i to mora da radi daleko, daleko efikasnije. To što se dole dogodilo ne sme da bude nešto što je svakodnevnica u našim životima. Jedini razlog zašto to nije na listi je ono što je običaj ove emisije. Dakle, ne može ni jedna smrt da bude na listi, a ovo su dve smrti i dve tragične smrti jednog deteta i jednog mladog čoveka. Snimci koje smo videli sa protesta u Nišu su jezivi i govore stvarno o jednom bespomoćnom, poluizbezumljenom narodu koji ne zna šta da radi i šta da traži. Vi dolazite iz Niša. Šta je to? Pa, hvala vam na to pitanje. Šta to može da se uradi? Pa, to je nevjerovatna stvar. Pa, to je nevjerovatna stvar da sin jednog od načelnika smene u operativnom centru MUP-a u 29. novembru, kome je otac kupio besan auto, otišao je nekoga da obiđe, pošto mu je i otac, verovatno, rodom iz Niša, zgazi čoveka i dete od 12 godina i to dete koje je zgaženo pripada jednom Albancu koji drži pekaru, časnom čoveku koji je svim iskušenjima odolevao u Nišu, svim izazovima. Dete je nastradalo 12 godina i čovek koji troje dece ima. I skandalozno je da odmah sutradan aktualni ministar unutrašnjih poslova i direktor policije dolaze u policijsku upravu Niš i kažu da je to bilo planski, već unapred planirano da dolaze. Nije to prvi slučaj u Nišu. Jer vi znate da ovo što ste vi sad izgovorili nije rekao nigde niko u javnosti. Mi sad prvi put čujemo. Pa eto. Žao mi je što ovde moramo da stanemo. Najjači utisak protekle nedelje prema ovim glasovima zajedničkim je predlog broj 2. Dakle, plantaža Nevena i gledat ćemo u narednim danima i narednim nedeljama, a možda i godinama. Dakle, da li će to ostati plantaža Nevena ili ćemo saznati o čemu se tu radilo. Gledaoci koji su glasali preko Twittera kažu da je najjači utisak predlog broj 3, dakle, Vladika Grigorije. Hvala vam što ste bili večeras s nama. Vidimo se brzo. Prisluškujte i osluškujte šta se zbiva oko vas. Lako noć. S tim u vezi, da li je ova iskonstruisana afera Jovanjica bila deo tog plana da se optuži brat predsednika Republike Srbije? Vi ste videli između ostalog, on tamo i mene pominje, kaže kako su mu pokazivali moje slike i pitali ga šta je petljao sa mnom. On kaže, video sam ga 2015. godine kad je brao paradajz ovde u okviru promotivne akcije da tražimo sezonske radnike. Ali je zanimljivo da se neko setio baš tad, odmah tog dana, da donese baš tu fotografiju koja se desa 2015. godine. Dakle, davno je bilo, vrlo zanimljivo. Bio je jedan poziv. I o tome je takođe Koluvija govorio i rekao je to svojim advokatima. Verovatno još se ne usuđuje da to kaže javno u sudu. Njega je, ja sam to proverio i izgleda da je sa velikom izvesnošću mogu da kažem da je to tačno, da je jedan od najviših državnih funkcionera neposredno, zapravo u toku hapšenja. Dobro. Jedan policajac je prišao Predragu Koluviji, dao mu je svoj telefon i rekao neko hoće da vas čuje. Koluvija se javio, sa druge strane žice je prepoznao glas i taj se čovjek predstavio, vrlo visoko pozicionirani državni funkcioner. Da ne govorim sad sve.
I u policiji, mu je, da li u policiji? U vreme hapšenja. U vreme hapšenja. Dakle, neposredno posle hapšenja. Da li je iz policije taj? Pa ja sad to ne znam. Vrlo visoki državni funkcioner znam, ali ne mogu da kažem. Dakle, taj čovjek mu je rekao takođe da za sve optuži. Rekao mu je slobodno reci sve. I slobodno kaži da je iza svega stoji Andrej Vučić. Ja sam vrlo iskreno razgovarao sa Kuluvijom. Pitao sam ga, izvini, mora da mi kažeš, ako sam ti branac, ne smeš da me lažeš, da nešto obmanjujemo. I on mi je rekao, kaže, nikad u životu Andreja Vučića video nisam. Znači, ne znam, nikad nisam ga upoznao. I ovo je bezočna laž. Ova priča da je on pozvao nekog iz vrha države, ja moram da kažem, vidim da je objavljeno to, nama to kao braniocima nije rekao. Znači, ne znam zašto to objavljeno i zbog čega. Za sad znamo samo jednu stvar. Andrej Vučić nema nikakve veze sa Jovanjicom. A setite se, pošlo se od toga da je to Andrej Vučić. A sad znamo sigurno, ali sigurno, da Andrej Vučić sa Jovanjicom nema baš nikakve veze. Tako da, radit ćemo na tome, zato je tu ministarstvo unutrašnjih poslova.